Dobroveče i dobrodošli u novo izdanje MMA Instituta. Večeras u gostima imamo najtrofejniji olimpijski sport i da kažem najveće možda imena u rvanju Aleksandra Maksimovića, Davora Štefaneka i Mladena Kecmana. Živjeli, dobro nam došli! Braćo, drugovi! Jesi se zadadio, Roč? Samo. Bez greške. Kako si najavio Štefaneka? Kao? Kao... Samo da ti kažem da savjet... Samo da zre. Savjet kad nije postojao, Kecman je došao tu i rekao, ovaj savjet će se zvati Rvanj. Rvački savjet. Znači, Rvački savjet je osnovan... Po rođenju Kecmana. Pošto je bilo 100 godina. E, ajmo sad ovako kako da krenemo. Možda najbolje ovo što je najsvežije, a to je... Leko se penzionisao. Tako je. Posle koliko godina? Jedan od lakših penzionera. 25 godina, ja mislim. 25 godina takmičenje. Gulić, Trunjač. Sa srpskog, ono, sa srpske scene, kada, Davor? Pre dve godine? Tri? Pa 2020. kad smo završili svetski kup, sam kad sam ja ostavio patike, onda i on posle toga odmah automatski... A vi ne kačete rukavice u klid? Ne, ja sam skinuo patike. Ja nisam ostavio patike, debre. Ja sam ih ostavio. Pa čekaj, gdje ih ostaviš u Nemačkoj, ko će ti prati, bre? Grebilo me za Nemačko sve ove godine, tako da posljednja sezona je bila prošla godina, to je na Nemačkoj. Na što si batalio, šta? Misliš da ne možeš više? Koji si ti godište? 88. Ovo mu je četvrti put, ostavljaj. Pustite to. Četvrti put da prekida karijeru. A to je ko ono... Pašić Karlevišu. Zbog poklona dobije plaketu, još neko... Sada je da nije to Čekaj, ko je zadužen za te plakete? Kecman. Zato što sam znao da još nije poslednja godina. A sad je... Pa vidjet ćemo sad još. Ne, to ste, kraj, to je to. Čekaj, kako si znao da je moment? Tako se krenuo da gubim mečeve. Od klinaca, dosta sramota. Odlično, bro. A kako si se odlučio na ovu posljednju sezonu? Malo pre smo pričali da nisi možda ni trebao tu posljednju da izrveš, ali ovu Bundesligu i to. Mislim, kako te nije mrzelo, brat? Pa na kraju me mrzelo, naravno da me mrzelo na kraju, znači ono, haos. Ali mislim da će bude dosta bolje sezone i sve, ali prošle godine je bila teška. Zbog raznih stvari i onda ta još Bundesliga, skidanje kila, znači rekao sam, ovo mi je posljednja sezona, bukvalno nisam želio. Klub me pitao kao da nastavimo, ali... Znači, prekida je ugovor. U kraju dosta. Teško je, ljudi u tim godinama se ne samo da se zamore fizički, u stvari to nije čak ni fizički zamor, nego psihički. Mnogo je teško to psihički izgurati nego fizički. Ali sad ovih zadnjih koliko par godina ti imaš ozbiljani posao? Pa je baš zbog toga. Znaš, zbog posla, ne mogu baš da stignem. Budeš tamo posvećen koliko, 5, 6, 7, 8 sati svaki dan i onda se guliš. Oni rade 15 sati dnevno. Dobro, ne ide u političke emisije, opušteno. 3-4 sada, ok. Ne idemo non stop. E, a Davore, jesi ti završio karijeru? Kad si ti završio? Ja sam završio zvaničnu karijeru 2020. godine u Beogradu na svetskom kupu. Malo sam bio ogorčen na tom takmičenju, suđenjem, bio sam jako spreman tada i neke sudijske odluke su me dovele do toga, imali smo olimpijsku normu u toj kategoriji, ja sam spremao te godine za olimpijadu, ali odložena olimpijada bila, pa sam se spremao i dalje i onda u decembru kad je bio taj svetski kup, žena mi je bila trudna, drugo dete mi je bilo na putu. I bukvalno, eto, posle tri dana, posle tog takmičenja mi se žena porodila, a 2017. tri dana posle evropskog srebra mi se žena isto porodila sa prvim sinom, tako da to je neka, da kažem, prekretnica bila u mojoj glavi da ne mogu više psihički to da izdržim, da neću da budem odsutan toliko od kuće koliko sam bio sa prvim detetom i najviše te sudijske odluke. Malo sam uzela sudije na zub, zato što sam dosta bio, da kažem, ajde, u mojoj karijeri namazan i neke sudijske odluke su doneli u moju korist nekada. Nekada sam i imao, da kažem, da su mi pokrali sudije, ali 50-50% i kad nisu trebali da odsude u moju korist, nekada su odsudili. Ja sam, da kažem, korektan što se toga tiče. Ne mogu da kažem, bilo je da sam ih gubio medalje zbog sudijskih odluka, ali bilo je da sam ih i dobio zato što sam prevario sudije ja lično, ali... To je nekako bio ta kapisla zbog koje sam ja, da kažem, ostavio rvačke patike, ali 2022. sam još
policijski igre. Ne, ne jeste, ali te godine sam odrevo, a ispričat ću ti za te policijske igre kako je to bilo. Ali 2022. sam još revo za Kragujevac, sam odrevo. Dva, tri meča sam odrevo u 82 kile isto. I pobedio sam i onda sam odlučio da ipak ne izlazim više na Strunjaču, jer dolaze mlađi i glupo bi bilo ja koji nisam više u treningu da, da ih guliš. Nekoga da pobedim, da im oduzimam volju. A policijske igre, to sam otišao kao trener, da kažem, tamo. I na kraju organizator mi je ponudio da se takmičim. Nisam imao ni patike, ni dres, nisam ponao ništa od opreme. I kao, zato što sam olimpijski pobednik i kao, ajde da se takmičiš. I ja rekao, mogu se takmičiti, 82 kile, ja imam 80 kila tada. I zašto je bio prvi na tom svetskom prvenstvu. Ali dobro, ajde da kažem. Dobio gratis patike, dobio. Tako da, eto, to sam onako više nekako iz zabave sam izašao da odrevem. Nije to neko jako posebno takmičenje, ali nema, eto, vezu, piše se da reci sam... Reci mi sad što se tiče, rekao si suđenje da je 50-50 bilo. Jel ti svesno kad radiš meč, kako god pobeđivo gubio, ti znaš u tom momentu kako možeš da taktički utičeš na sudiju? Ako se ne varam, baš olimpijsko zlato si uzeo da je bilo gusto baš. Tako je, na olimpijadi u finalu je bilo 1-0, sam gubio prvu rundu. Mislim, oni znaju i vi znate, vi ste iz borilačkih sportova, ti moraš da, i ako udariš protivnika, to sudija ne sme da vidi, to ne smeš da budeš, da ga navodeš glavom i da se to vidi, jer to je automatski opomena. Ja sam u treneru rekao da će ga odmah udariti glavom, da se naravno to ne vidi, da ga isprovociram. To mi je uspelo, na kraju sve kako sam rekao do kraja treneru, tako je bilo i u finalu. To su one bugarske fore. I tako je, to je od najboljeg trenera iz Bugarske sam to naučio. Najgornije stvari. Ali uglavnom, kažem, mislim, sve to deo taktike, mislim, ja bih sve uradio da budem, znači kad izađeš na Strunjaču i... Da pobediš. Sve uradiš da pobediš. Tako je. Tako je bilo i na evropskom prvenstvu kad sam trebao da izgubim već meč maltene protiv Belorusa u polufinalu evropskog prvenstva. Ja sam ga provocirao, ništa to nije bilo, sad ne znam kako. I kad sam već video da je kraj, da će sudija da me opomene, ja ga udarim glavom. Trebao sam ja da dobijem opomenu, iskreno, ali on im udario šamar, nije izdržao. I na kraju on dobio opomenu, ja dva boda. Tako da u više navrata se to dešavalo i eto, malo su me uzeli sudije na zub. Da kaže, se kaže, malo si prljavi igrač. Pa tako je bilo, da kažem, nije, gledaj nešto da ti kažem. Mislim, možemo da pričam... Olimpijski prvi pomodi prljav. Mislim, biti... skinuli su mi bukvalno dve medalje, su mi skinuli sa vrata, kad sam trebao da budem treći u svetu i treći u Evropi 2009. godine. Bukvalno su me tako sudije ošišale da je to bilo strašno, ali nekako se to je vratio, da kažem. Budeš istrajan i Maksa i ja smo, ne kažemo, on je tri godine mlađi od mene. Ja sam malo duže bio u toj mašini i ranije ušao u seniorski taj pogon. Posle toga je on kao klinac, 15 godina je već krenuo sa nama. Tako da, dugo smo bili zajedno, šta su sve prolazili, koliko su nas sudije i puta i oštetili i sve, ali ja kažem, ja sam realan. Vratilo se to na kraju, tamo gde je trebalo i eto, moja kruna karijera, da kažem, to olimpijsko zlato. Maksu, odakle nadima hijena? Ja ću da ga znam, šta da ti kažem? Dok se ima posao. Ne, jel ti Boško dao nadimaka? A Maks je kad je bio mlad i moj kosu. I onda se šatirao, znaš. To je nada bila moda. I onda je bio onako koji imao pečata, neko hijena i onda smo ga nazvali hijena. Pokojni trenera, tako me nazvao. Hijena. Kecmane, da krenemo od 41. kad je krenuo tvoje rvanje. kad je pokrenuo Cavas. Ulazim ja u salu, ono nema ništa u sali. Nema zidova, nema smiče. Ja kažem, zvaci se rvanje. Da. Ajmo da napravimo rvanje. Brate, 26. decembra je bila proslava. Da počnemo od tada. 100 godina rvačkog kluba. 100 godina rvačkog kluba. 100 godina, ja sam... On ga je osnovu, on je održao 100 godina. 100 godina imaš. Bukvalno sam pohodao na Strunjače, ali bukvalno ono, Čale me dovodi u salu, bukvalno sam propuzao prvo na Strunjače, pa onda prohodao. Međutim, nekako ta moja generacija, za razliku od njegove, mi smo ona, da kažemo, propala generacija zbog ratova, ratnih stanja 90-ih, kada smo mi bili u reprezentaciji, nismo imali ni zastavu, ni himnu, ni uslove za pripreme, ni za trening. Mnogo je teže bilo. Naš na pripremama bude po troje, četvoro i to entuzijasta.
nije bilo ni novca, ništa. Pričamo o reprezentativnoj karijeri, o lupečecima. Imao sam sreću, su mi bili treneri jako dobri sportisti. Bili su mi olimpijski šampioni, prvaci sveta, upravo Bugari koje pomenje Davor. Ovaj, treneri tih sadašnjeg trenera nacionalne reprezentacije, njihovi treneri su i mene ovaj, trenirali. I završio sam srednju sportsku školu, kad sam već nekada oko 6. 7. razreda sam počeo treniram dva puta dnevno i to jednostavno kad kreneš ovdje u srednju školu, nisi mogu da treniraš dva puta dnevno. Posebno ti godina. Bugarski krvi, posebno ti godina. Posebno ti godina, da. Ove, ja sam otišao u Bugarsku i završio tamo srednju sportsku školu koja je bila... Kako si doma to? Pa teško je. Znaš, ja nisam... nisam čuo da je neko... Da, ne, to je srednja škola. To je srednja škola, to nema, to je jedinstveni takav... primjer. Da. U, to je neki potez koji ja danas ne znam kako bi mogo danas, kad treba na fakultet da odu u inostranstvo, roditelji su onako stegnuti. Međutim, ja sam čvrsto, znao sam što želim. I danas kad pričam s roditeljima, oni kažu ti si samo to želeo. I to je bilo to. Kad odeš, ne znaš jezik, ne znaš ljude, ne znaš... Ovaj... Ti govore da, ne. Da, jeste, drugačije se. Ništa ne ide napad nazad. Međutim, sportska škola je za razliku od sportske škole u Srbiji totalno drugačija. I mislim da ovaj tim ljudi ovdje može mnogo da uradi na tome da se ova naša sportska škola poboljša. Tamo je bilo od 7 do 8 ustaneš doručak, od 8 do pola 11 ideš 4 časa u školu, od 11 do 1 prvi trening, od 1 do 2 ručak, od 2 do pola 5 popodne 4 časa u školu, od 5 do 7 popodnevni trening, od 7 do 8 večera i u 10 zaključavanje internacije. Sad je meni jasno... Čekaj, sad je meni jasno zašto je Stojan tako strog, brate. Da, on je, trauma iz detinjstva. Vidi ovako, šta je važno tu. Ja sam bio kao centralno sportno učilište olimpijske nadežde, olimpijske nade, koje su skupljale iz svih sportskih škola po celoj Bugarskoj i regiona najbolje sportiste tu. Oni imaju u svakom gradu imaju sportsku školu, čak i u Sofiji gdje se nalazila ova škola. I onda su najbolje sportiste iz svih sportova tu skupljali. Do 8. sprata bolnica, od 9. do 11. sprata škola, od 12. do 15. Da kažemo internat. U tom kompleksu imaš otvoreni, zatvoreni bazen, hranu, restoran, fudbalski teren, sale za 10 sportova. Za sale za koje sportove mi nismo imali ove, terene, oni su trenirali po klubovima. Tako da je jedan ozbiljan sistem i mislim nam je to izgradilo ne kao sportistu, nego kao i čoveka, kao i danas. Ove, i mislim da i moj biznis koji je uspešan je upravo zbog tog karaktera koji mi je to dalo. I međutim, onda kad sam se vratio u srednju školu, upisao sam fakultet u Beogradu i bukvalno sam bio jedini, sad stvarno nije ovo šala, mislim, onako malo i tužna priča, jedini rvač u Beogradu, nije postoje rvanje, bukvalno je bilo... Pa lako ti budeš 90... prvi onda. Čekaj, koje godine je to? 90. godina to bilo. 90 godina, bukvalno je... Kako nije bio, pa što? Pa dobro, nije bio kasom jemo ti. Pa dobro, Kale. Ne, ovako da kažem, bio Jaco Jovančević, ali pričamo, taman zalazak Kaletove karijere... Koje godine? Pričamo 90, Kale je 94. 5. 6. Da, se gasio. 96. posle 96. on je... Znao, malo 96. kasno se još nije ugasio. Ne, on je kasno mi daje. Da, on je zver i dan danas. On čovjek je danas izgledao bolje jači od 50% drugih sportista. To je moj prvi selektor. Ali nije, ali bi, pričamo, nisam imao kategoriju, čoveka u kategoriji, nisam imao sparing partnera u klubu, nisam imao ovaj, teško, drugačije je bilo. Međutim, ne žalim se, nije to neka sad priča, ovaj, jednostavno je drugačije je bilo. Ali sam se uspio da se ispunim kasnije, jako mladom izletao diskus na 3 mjesta i onda sam uspio posle da se prešaltam i da ono što nisam uspio kao njih dvojice da osvojim toliko medalje i da budem tako veliki sportista. Ovaj, bio sam reprezentativac, ali sam posle to kroz na drugi način domestio. Magistrirao sam i doktorirao sam na DIF-u. Dobio sam u petak zvanje docenta na fakultetu. O, bravo, tako da, bravo. Hvala. Evo, to je sad uskoro. Ovo, sad je u petak to bilo. Kako se zove, bio evo, sam... Dokino. A na koju temu si doktorio? Doktorio sam na komparaciji takmičarskih aktivnosti između grčko-rimskog i slobodnog stila. I što je vrlo zanimljivo i za MMA i za slobodan stil. I, znači, bukvalno sam pravio komparaciju zahvata, bodovanja, sistema treninga za ovaj, do kog uzrasta mogu da zajedno treniraju, kad treba da se odvajaju, šta je to važno... Koliko ono što sve mi paušalno vidimo okom i kažemo e ovdje ima više bodova, ovo je važnije, ovo je atraktivnije, ovo nije atraktivnije, ja sam to stavio i neke stvari koje smo mislili da jesu, jesu, ali dosta ima stvari koje
gde bi se zeznuli, znaš, da nije baš to tako kao što prividno. Ti kad imaš, kad šeta neka budala ulicom, imaš hiljadu normalnih ljudi, ali ti kad ga vidiš jednu budalu, ti misliš da je to taj deo grada onako malo lošiji. Znači, to upečatljivije. Tako da sam uspeo to da napravim i to mi je na neki način ostao neki pečat. Ti si, svi su kompetentni, ali ti obzirom i na taj rad, šta se dešava sa slobodnim stilom? Mi vidimo Grčko-Rimski kako ima kontinuitet rezultata. Šta se dešava sa slobodnim? Vrlo je važno napomenuti da nemamo dugu tradiciju. U staroj Jugoslaviji, u Makedoniji se radio slobodan stil, a oni, na primjer, nemaju Grčko-Rimski. Kod njih je Šaban Trstena, Šaban Seidi, olimpijske medalje, ali oni nemaju Grčko-Rimski stil. Mi smo pokušali u nekoliko navrata i sad smo jako, da kažemo, pokušavamo, ali već kod žena imamo neki pomak. Dobro, žene su jedna druga stvar što smo krenuli. Sa ženama smo to pokušavali, iz džudova smo dovodili devojčice u početku. Ali evo sad da ti kažem... Sad imaju devojke koje se stvarno treniraju. Devojke koje su kao deca, kao mi, kad smo krenuli. Počeli su da rvaju. Pa nije samo Zvezda, imaš do drugih klubova. Zvezda jeste najveći, ali stvarno svaki klub. I u centralnoj Srbiji, u Vojvodini ima klubova koji imaju... Jer devojčice su borbenije u tim mlađim uzrastima nego dečaci. Verovali su kao deca treniranje i to sad već, evo, možemo da kažemo sada, polako, možemo da kažemo baš naše devojčice su iz našeg sporta osvojile neke evropske medalje do 23 godine, 20 juniorske, kadetske. Ova devojka iz Zvezde Plava. Maša Peroš. Maša. Ona je prvi sport u rvanje. Znači, počela trenira kao dete rvanje. Ova mala iz Kanjiža isto... Tako je, Fane Nađ. Ima tu par devojčica koje su stvarno... Ovo se vratimo na ovaj muški deo. Šta je spreš? Zašto možda to zaživi? Pa ne, vidi, znaš ovako, ti da bi podigao jedan sport, ti moraš da imaš ovako, moraš da imaš resurse, moraš da imaš trenere, sale, spari partnere, da se uloži novac neki koji uvek fali za Grčko-Rimski stil. I onda ja kao koji vodim jedan klub, kažem, pojavilo mi se 2-3 deteta koji su talentovana za slobodan stil, ja bih morao da toj deci pružim ceo sistem takmičenja cele godine, moraš da im pružiš trenere koji će tehniku da im prilagodi, koji uopšte nije ista kao za Grčko-Rimski stil. Totalno dva različita stila. A to nemaš nama laicima isto. Pa je, ali uopšte nije isto. Onda možeš... Ovdje smeš za novo, da ne smeš, idemo da... Vidi, da bi ti sad to kao uradio, ok, ne moraš ti ceo sistem, ali onda moraš da im platiš da ode za Bugarsku, da ode za... Ti kondicija nije isto, ja sam rvo par puta slobodan stil, nije isto kondicija za Grčko-Rimski stil. Ma ni gard, ni tehnika, ni ono, nije šta. Međutim, samo da se vratim na ono, da zaokružim svoj neki ciklus, pošto mi on... Mnogo mi je, ja sam kao, posle toga sam otišao, postao sam olimpijski sudija, sudio sam olimpijske igre u Londonu i to je, opet s jedne strane sam taj deo nekako ispunio sebe i na kraju kao sportski radnik sam kroz upravne odbore, bio sam generalni sekretar Rvačkog saveza Srbije, što ti je prvi operativac Rvačkog saveza, bio sam, sad sam trenutno član upravnog odbora, što me izjezaju, ne mogu da me izbace nikada, ja sam večni tamo član upravnog odbora. Nisi ti večni član, ima ona još to jedan večni član. Znaš šta je poenta moja? Znači, gledao sam emisiju od Milivoja Bašića i oduševio sam se i te stare garde i to pokušavam da budem nekako da ako ne može da nas bude više, barem da bude nekoliko nas koji će da nastavi tom tradicijom. Radnički je posebna neka duša, posebna neka, svi mi volimo Zvezdu. Ali radnički je nekako drugačiji. Neki voli i Partizan. Ma dobro, neki. Ne voli Maksa, pa ne voli možda. I on u srcu mu je Zvezda. Pa jedan i drugi imaju crvenu Zvezdu. Suština je da pokušamo da toj deci pružimo ono što je nama pružio sport. Znači da vratimo na neki način nešto, jer ako smo mi sad uspešni ljudi postali zbog sporta. Niko nije došao kod mene u firmu da radi sa mnom zato što sam ja biznismen ili on, nego zato što me pozna iz sporta, znaju da su ljudi u sportu skroz drugačiji, da imamo neki taj fair play u sebi uvek. Tako da i ta deca koji danas to vraćamo na neki način, mislim da da mnogo radimo i za društvo i za... Moram da ispričam jednu priču što ne znaju ova dva mlada gospodina, ja kao da ti si 85, tako? Tako je. 2011. 12. godine borimo se, mi pravimo statut za savez. Sećaš se? I ne znamo kako da napravimo statut i dođe naš brat Mladen i kaže ja ću vam pomoći. Samo ste u stvari ti i Atanasovi, ako se ne varam. Imali smo, da, u tom momentu
neko onako zbiljniju pokušaj zabrana sporta i tu su svi, kako su čuli, onako okretali leđa i tu je Mladen odigrao jednu onako baš ljudsku ulogu u smislu da nas vide onako balave tu, da vidi da, su, da smo u problemu, da smo iz sporta i dao nam je savete na koji način možemo da, da pristupimo da se to reši. Jedan od retkih. Kako tako se zvao ovaj? Koji se najviše gazio? One Marinka Čobanu. Marinka Čobanu, vi pokojni onaj dokmanac. Ona Marinka, ova što gladuje, ne znam, na smrt, ova gdje je bola. Marinika, bre, Marinika. Marinika, da. To što ona, što ona bilo? A to su ti idioti koji nikad nisu ušli u salu. Ona je nekada zove dokmanca ovih. Pokrajinski sekretar za sport. Za sport, jeste. Marinika Tepić. Šta bi ti uradio da vidiš sad nekog sportiškog ugara i da mu treba... I da mu treba da mu ispraviš malo gardu u ringu ili šta bi ti uradio? Normalno prišao bi, rekao bi mu digni gardu, ono, to je logično. I meni je vala suku, pa bi on učio gardu. Ma ne, ali vidi. Nije tako. I nije, ali je, ali vidi, ja, ja drugačije ne vidim. Ja drugačije ne mogu. To je bilo gomila ljudi koji su dobri, prijatni, vamo tamo. Niko nije se tu išao grudima napred da pomogne. Za razliku od tebe i tvoj otac je isto bio tu. On je također legenda sportskog, jedna od legendi sportskog društva Radnički, koji su nam dali za početak savete kako bi mogli da priđemo tom problemu. Znači, mi smo jako retko imali ljude to kalibra da je mogo tako da nam, da, da, da nam kaže nešto... nešto ovaj... Pa vidi, moj smisao života jeste i danas u radu u klubu i finansiranju i pomaganju te omladine. Jeste to, to je moj način života. Jebija. Tako sam vaspitan i mislim da I da su ovi momci danas koji sede tu gledajući moj primer, siguran sam da smo na neki indirektan način uticali na njih da i oni izrastu ovakve ljude. Ovaj, a napomenuo bih da smo imali i sukoba u toku njihovih karijera i odrastanjima. Ja sam najviše volio kad me naljuta, uzina dokazuje da nije tako. Ovaj, i nađe su, ali to je karakter i to je, ali u suštinski, kad se desa neki ozbiljni problemi, koliko god da smo bili da kažemo ove različitih mišljenja, kad su bili neki ozbiljni problemi, uvek smo bili jedni za druge tu. A kako, znaš, kako ste, mislim da je to ključ svega. Ono. Problemi su prirodna stvar i svuda se dešavaju, ali dosta ljudi ne uspe da prevaziđe, a to kod vas funkcioniše i ne vidi se i prirodno je, ide se preko toga. Znači, evo ti, gledaj, evo ja i Maksimović smo bili konkurencija u jednom trenutku i borili smo se jedan protiv drugog. Ali kad je on mene tada pobedio i 2013. je to bilo godine, imali smo izborne mečeve i ja sam došao čestito čoveku i potukli se na struveće, bio haos. Da. I ja ga pitam je li ti treba za pomoć do kraja priprema da budem tu, do kraja, dok ne odeš na evropsko prvenstvo. Bez obzira što ja nisam, eto ja sam izgubio, ali mislim jednostavno takvi smo i par situacija. Malo. Ali malo bez obzira da kradu sudije tebe, znaš, to ste vrlo pokrali sudije kad si... Pa sve, pa dosta rad, nevično sad. Ali ja ti kažem da smo ovaj, uvek bili, kako god je bilo, mi smo bili ekipa porodica, i porodica. Malo nas je, težak je sport. Ono što smo na početku rekli, najtrofejniji olimpijski sport u Srbiji je rvanje. Kad ukucaš, jedan od najtežih sportova na svetu je rvanje. Stvarno je težak. Ove, kako zove. Onda jedan od najstarijih olimpijskih sportova na prvim olimpijskim igrama ti rvanje. I onda jednostavno tu muku koju mi delimo na strunjači, mi u različitim periodima, ali generalno ista muka, ovaj, onda jednostavno nas povezuje to u teškim, i mi Srbi smo takav narod, u teškim situacijama se ujedinjujemo. Ma gde se ujedinjujemo, brate? Pa ja nekako, ja ne znam, ja sam patriota, vrlo često se razočaram, ali da ti kažem, vrlo često i dobijem neku novu energiju, kad mi, mislim za ovu današnje mlade generacije, mislim da su mnogo razmaženi, da su ih roditelji upropastili, to je moje lično mišljenje. Pa i ti si roditelj. Jesam, i zato sam ja Spartanac. Meni žena kaže da sam ja lud. Ja kažem, neću im ostaviti ništa. Ima da treniraju, ima da ovde... Ona kaže, ti si lud. Kako? Ja plačem, na primjer, kad izgradim dete, svoju čerku, ono, skaznim je nešto, ona ide, plače u sobu. Veruj mi da plačem ja u sebi, ali neću da popustim. Zato što ako je danas popustim, to radim na njenu štetu. Nije dobro činiti deci, davati im i popuštati im, nego baš kontrolisati ih, vaspitati ih čvrsto. Jer su, ja ih kažem, hoćeš sad 5 godina da se mučiš, a do ostatak života lepi, živiš lagodno, ili ćeš sad da živiš lagodno, a da kasnije, ovaj, da kasnije budeš prosečan građan. Nikad nisam volio prosečan. Da je došao ovde.
Treba se Bacića da pozovete ovdje, onda da se mače ovako rečemo, ovdje cijelo večer, brate, stojite sa strane, gledate, samo čutite, slušate. Makso, na što me interesuje? Ti si praktično prestao pre tri godine se takmičiš na domaćoj ceni, a takmičio si se na internacionalnoj. Pa nastavio sam, nastavio sam samo nemačku ligu. Da, Bundesliga. Da. To isto i sa džudistima. Svi idu, šta se dešava tamo? Financije. Aha. Pa dobri su uslovi. Dobri mečevi, uslovi, pare. Pa ja sam posle 2016. prestao da idem na pojedinu. Pa da se on olimpski pobednik pa uzelo ove lovi, onda ga briga. A mi normalni, ovi koji imamo samo evropske medalje, ko malo pre... Kao ne, nego sam se ja štedeo, zato što sam bio već predsjednik Sportskog saveza Srbije. Žene i dete, jedini pa sam osvajač medalje svetske kao predsjednik nekog udruženja. Da, ti nemaš samo zlato evropsko? Da. Samo. Nemam. Imam tri srebra i dve bronze. Zvučalo je tako, ali stvarno on ima medalja, brate. Najtrofejniji naš srpski sportista. A znaš šta je zanimljivo? Nemam, Rvač, izvinjavam se. Nemam ni jednu, ni juniorsko evropsko zlato. A bio sam svetski prvak juniorsko. A imaš juniorsku medalju neko? Čekaj, imam četiri. Imam bio sam svetski i vice šampion sveta. Je li Milica isto nije bila evropski prvak? Da. I svetski olimpijski mislim da je bila. Evropski. Ne, mislim da Milica nije bila samo evropski. Da je to falo. Isto ni ona nije bila. Bila je svetski, dva puta olimpijski. Da. Sam, a Đoković samo nema olimpijadu. Uvek neki kuras nedostaje. Stave da je evropski. Znači, Nemačka su samo finansije. Ne mogu sve da budu savršeni. Da, jebo. Savršenstvo je da u muzeji. Ali dobro, znaš kako, ja kažem, malo se kajem posle olimpijade kad je u Novom Sadu bilo, baš na Đurđevdan je bilo, 2017. sam rvo i malo se kajem, znaš, bio sam olimpijski pobednik, ali jako je teško posle takvog rezultata, mislim, popao se na vrh. Nema dalje. Ali svima si ti plen. Ti si svima plen. Znaš, nema dalje i onda sam ja trebao da se spremam u Novom Sadu, u Evropsko prvenstvo i sad ti se teš spremati. Žena trudna s jedne strane, znači gde da se spremam, druže, osvojio sam nešto što je najviše, nema dalje. Nema dalje. I sad daj ti se spremi. Ja sam, iskreno ti kažem, posle evropskog shvatio, ja sam se naljutio kad sam izgubio u finalu, bio sam drugi. 30% sam, da kažem, bio spreman i na kraju sam ipak došao do finale i onda sam bio nervozan, ljut, neću dam izjavu u televiziji. I dođem do sale i kažem, šta bre ti hoćeš, čovječe, trenirao si 30%, bre, pripremao si, odradio, sad ti hoćeš, budeš evropski prvak. I onda sam, posle toga mi je, eto, to je jedino da kažem da mi je krivo, zašto, da sam možda dao sebe malo više, možda bi bio evropski prvak, ali tako je ispalo šta da radim. Najveći problem je to što je on meta. Ne, pa kad si olimpijski pobjednik, pa svi hoće da te pobjede. Svi te jure, ti si plen, jebi to. Svi hoće da te pobjede. Što me zanima, jebi ga sad, sigurno si promenio... I trenera i klubova i svega, kako taj psihički deo, tu glavu, kako si to sredio, jesi imao nekog psihologa, jesi? Pa gledaj, imao sam i psihologa, ali... Trajković, Željko je bio psiholog. Nije, imao sam baš psihologa redovnog, ali da ti kažem iskreno, ja sam baš bio težak, meni najteže oterati na Strunjaču, na takmičen. Ako me doteraš do Strunjače, onda je to, ja ću dati 150% sebe na Strunjači, koliko god da sam spreman bio. Ali do taj trenutak me izgurati, to je bilo katastrofa. Baš sam bio onako... imali smo dosta... Pa jednostavno ja sam voleo i da izađem i u grad i sve, ja sam voleo da živim. A to ma nis, ali, ma ne, pa mislim, pričamo iskreno. Ali ali sam uvijek dao 150% sebe kad sam izašao na Strunjaču i šta sam teo da ti kažem. Uglavnom, moj problem najveći je bio... prvo da počnem da verujem u to da zaista mogu da budem i svetski olimpijski pobednik. Ali onda je došao trener Bugar koga je Maksimović Stojan Dobro. Zamisli kad ti dođe neko i sad se ja spremam za svetsko prvenstvo i tri meseca ti neko dolazi svaki dan i kaže svaki dan Davore da misliš na rvanje. I to ti kaže 20 puta na dan. Ja vam je lud čovjek. Ali on ti to kaže tri meseca, ti to trubi, svaki dan, po 20 puta. I evo ti stvarno legneš da spaš, ti razmišljaš šorevanjem, jebote. Ideš na veci, ti razmišljaš šorevanjem. Ne, uzimo je telefone noću. Uzimo mi telefone u 11 sati, da. Tablet, laptop, šta da spavam. I sad, ajde, prošlo je to kad sam ja video, je onda sam ja u fokusu već nekom. Tri meseca pred svetsku, on meni svaki dan, Stojan Dobrev, trener, i kaže u meni, Davore, ti možeš da budeš svetski šampion.
ti možeš da budeš svetski šampion. To ti kažeš 15 puta, prođe pored tebe, svaki put kad prođe pored tebe, da on ti to kaže. Jebote, ovo mogu vidjeti. Čovjek posle dva meseca ja počnem da verujem da ja zaista mogu budem svetski šampion. Ja idem 12. septembra kad mi je rođendan, tad sam se merio, idem u Taškent i ja idem tako da sam svetski šampion. Ne, ništa drugo ne zanima. Treba četvrto kolo, to je četvrto kolo, to je polufinale. Prva, ono, gledali žreb i kaže on, dobar je žreb do polufinala, to je četvrto kolo, tu ti je Azerbejdžanac koga nikad nisam pobedio do tada. Olimpijski šampion. A ja uzem i jedem ovaj tunjevin i kaže, pobedit ću ga. Jedem i kažem, šta ima veze, pobedit ću ga. Kažem, čekaj, to je četvrto kolo, sutra rođeš. Pa dobro, pobedit ću ga. Znači, ja sam bio ubeđen da se ja došao tu da budem svetski prvak. I pobedim ga u polufinalu, stvarno se desi tako da i on dođe do polufinala i ja. I sad gledam polufinale, rvaju olimpijski pobednik Iranac i svetski prvak protiv Mađara. I pobeđuje Iranac. I ja kažem, ja sam prvak sveta. I otišao sam da jedem, vratio se nazad i prebijem Iranca i budem prvak sveta. Znaš, ubedio me, sad kad je to već sve prošao, kad sam ja shvatio zaista da je to tako, da sam ja tu, da zaslužim da budem... A dobro, nimo se kvalite, da moram sam kao ubedio to nešto. Ne. Ti zver bio. On je jedan od 30 najboljih Hrvača zadnjih 50 godina u svetu. Jedan od 20 najboljih Hrvača zadnjih 50 godina u svetu, po mojoj mišljenju. Ja stavim sad ovako, Istina živa. On te je dobio. A dobro i Maksa stavio. Ne, Maksa pet medalje ima. Pusti njega. Prvo sam ja njega dobio. Čekaj sad ovako. Tu postoji jedan rat totalni pre svih tih svetskih medalja. Vi ste se to je ta zdrava konkurencija koju smo mi imali između sebe. Zahvaljujući meni i Frisu je došao on. Zahvaljujući nama trojici došli su Nemeš. Znaš, stalno smo vukli... Po par takmičara. Tako je, mi nismo bili, znaš, ni ja, posle ni on. To je ta porodica, nismo sebični bili. Nego gledali smo jedan drugi kako da guramo. Da svako od nas nešto napravi. Znaš. I on je jedan od retkih, ja ću to sada kažem, to je malo njih zna. Ja sam bio svetski šampion, posle toga treći u svetu. Oni i Mate Nemeš su bili u mojoj kategoriji. Mate sada svetski prvak i evropski prvak. Maksa nosio 4 evropske medalje. Znači, jedan i drugi u tom trenutku su možda mogli mene da pobede. Na domaćoj sceni. Da, na domaćoj. Ali je Maksa došao i rekao je... Naravno, Mate je mlađi pa se bunio malo, pričali su, ali Mate, njemu je Maksa rekao, kaže, čekaj, šta hoćemo i ti i ja, to ja znam razgovor između njih dvojice. Mi dođemo, možemo njega pobedimo, ali odemo na olimpijadu ili svetsko ili evropsko prvenstvo i izgubimo u drugom kolu. Davor te pobedi. U tom trenutku je to tako bilo. Neke rvače koje oni u tom trenutku nisu mogli da pobede, sam ja mogao da pobedim i... To ti je jako retko da će ti konkurencija, znači, njemu zavisi možda u tom trenutku hleba, da li će biti u reprezentaciji ili neće biti u reprezentaciji, razumeš? Ali je bio realan i jednostavno to je ta porodica koja... Koja je Makso bila ta razlika da je on, s tvoje tačke gledišta, da je on pobeđivo, vi možete da ga pobedite i sve, a onda kad dođe to veliko takmičenje... To se ne važi, to što može da se međusobno pobedimo. Mi treniramo svaki dan, znači živimo. Ja znam šta on radi. A kako si ostavio tu sujetu iza sebe, znaš? Pa nema sujetu koja, mislim... Pa čekaj, ovo je prvi primjer u životu da ja začujem ovako nešto. Da ti svom protivniku kažeš ono, ja mogu da te možda dobijem, ja verujem da mogu da te dobijem, ali na svjetskoj sceni ti možda napraviš bolji rezultat, idi ti. Da, to ja to nikad ne znači. To je film. Nije u kom sportu. Ali to je tako bilo. To je tako realno, nema tu šta... To je ta generacija koja je bila naša generacija, da kažem, da, moja. Najbolja. I mislim, najbolja generacija smo najbolja. U istoriji. 50 medalja smo osvojili. Ovo, da. Znači, to je ta naša generacija, ali zato što smo bili tim. Znaš kako sam ja odustao od olimpijade? Ja sam trebao da idem u Tokio. Ja sam molio Boga, kad je Mate Nemeš bio prvak Evrope. Ja sam tog trenutka nazvao olimpijski komitet i rekao, ja ne idem na olimpijadu, idem Mate. I trčem po stanu i vrištim od sreće. Gledam ti se Bogom, trčim jako po stanu. Jako bi ja, mislim, bolje odrovo. Jako bi ja bolje odrovo u tom trenutku. Ali, mislim da je taj moj, meni to ništa ne bi puno donelo, da kažemo. A ne bi Mate posle bio ali prvak Mate sveta. Ne bi, ali je donelo Mate u mnogo, jer je on posle toga bio i prvak sveta. I ima iskustva, evo sad je uzao drugu, treću svetsku medalju. Da. I ide opet na olimpijske igre i može nešto da napravi. Ali da možda nije otišao tad u Tokio, možda bi se i razočarao on i sve i ne bi bilo ništa toga. Mladine, reci mi, molim te,
Rvanje je krenulo nenormalno da raste, ako se ne varam, kad je ovaj Željko Trajković došao tu. Jeste, tu je on napravio neki džumbus i... Ne varaš se. Ne varam se. Da, ne, uradio, ne, čovjek je uradio čudo, stvarno istina živa, nema šta. To je Zrenjinac, tako? Jeste, Zrenjinac i on je nosilac bronzane medalje sa prvenstva sveta iz Rima, ja mislim, 90. godine. Bio treći, da. Krvo za Partizan. I za Spartak. To mu je greška bila životna. Za Spartak je revo, za Spartak je više. Zvezda nije, nije postojala. 2018. smo dali Borija, postovali Zvezdu, znaš. 2018. Da, ali da kažem, obnovili, zato što on 56. je osnovana Zvezda. Rvački klub i onda smo 2018. ja mislim, ne, 2008. izvini. 2008. smo obnovili Rvački klub Crvenu Zvezdu, inače da je postojala Rvo bi za Zvezdu, naravno ne bi ni za Partizan, ni za Spartak. Šalim se, naravno. Znaš šta, ogromna energija, čovjek koji je išao kroz zid, koji je dao svoj život, kojem je samo to bio cilj. Tebi kad je samo nešto cilj, ti mora da uspeš, kao i u sportu. On je takav i sportista bio, jako uporan. Jako uporan. Imao je dobar tim ljudi oko sebe. Tog dok Manca što ste pomenuli malo pre. Nismo ga pomenuli. Kako zove? Dosta je doprinuo svojim nekim planovima, programima. Podrška je bio, jer ministarstvo traži da bi ti dalo neke pare, traži da se te pare opravdaju. Traži da se... Čovjek, koje godine je došao u Rvanje? Ima sigurno 2004. on bio potpredsjednik, 2005. mislim da je 6. ja mislim da je on preuzeo savet. Oko 2006. godine. Međutim, 6. da. 18 godina je bio predsjednika, 20 godina je bio u savezu, da kažemo. Da. Došao je kod nas pokojničak Brane Piperski i rekao je, kaže, imam jednog čoveka, kod mene u kuću je došao, kaže, imam jednog čoveka koji... Mislim da ovo nikad nisam ispričao, da on možda ne zna niko, samo on, možda čak ne zna ni on. Kaže, imamo jednog čoveka koji, a u tom trenutku smo imali moć da to možemo da uradimo, imamo jednog čoveka koji mislim da bi bio dobar za predsjednika Saveza, a mi nismo imali nikakvog kandidata. Ja pitam Čeka Brana... Da li je bio Lalović? Lalović je bio, Lalović odlazi u Svetsku Hrvačku federaciju. Ja moram da ponazovem da i Lalović iz naše kuće došao u Hrvački Savez Srbije. Pa to ti je istina živa, znači nema šta. Znači, Lalovića smo mi doveli u Hrvački savez Srbije. Posle toga je došao Brane i rekao, imamo jedan, Brane Piperski, bio selektor meni, reprezentacije. I kaže, imamo jednog čoveka koji bi mogao da bude dobar predsjednik saveza, ko je Željko Trajković. Ja kažem, super, znam ga, ovo ono, on je generacija Kasumova pre mene. Zakačio sam ga ja malo. I mi super. Ima. Svako ima manu neku, brate, pa rekao sam te, ne može svi da budu bezgrešni. Šalim se. Tako da je tog trenutka. Međutim, trebalo mu je 2-3 godine se on izbori s ovim starijima. Što prošlo kažeš, daj pustite mlade, bre, neka rade. Bili su tu neki stari ljudi koji su zaseli, koji su, nisu pomagali, ali lako je smetati, znaš. Teško je pomoći, ali lako je smetati, znaš. Međutim, vrlo brzo, trebalo mi je 2-3 godine, zato je toliko trebalo. 2-3 godine mu je trebalo da on ispravi. Znaš kako bi se u 2004. se ja već osvojio sa 18,5 godina, sam bio drugi u Evropi. Da. I to je nekako to krenulo. Kasum je bio selektor tada. Ja sam bio, još junior sam bio i bio sam već drugi u Evropi kod seniora i to je nekako tu krenulo. Onda je posle toga došao Fris. Imali smo juniorske medalje, bio sam svetski prvak i Fris je bio evropski prvak. Imali smo te juniorske medalje. Ali to je onda bio između 97. i 2004. bio vakum, ništa. I onda sam ja svoju tu medalju, drugu medalju, posle toga je 2007. osvojio Fris. Fris u Azerbejdžanu bio. Šta je sa Frisom danas? Trener kadetima i juniorima. 2007. je Fris bio treći u Evropi, u Sofiji i treći u svetu te godine uz olimpijsku normu. I to je nekako krenulo i to su te prve tri medalje, pa onda 2009. tu ta dva peta mesta, moja 2010. Rade, Petkovi, 10. A i Rade uzeo ovo medalje. Bio drugi u Evropi. 10. Rade, a onda došao Maksim, 2008. sam ja još drugu medalju, to sam zaboravio da uzeo. I onda je tu svake godine po jedna medalja to nekako išlo, ali uvek su bila druga, treća mesta. Nikako da smo imali prvaka nekog. Maksa je 2011. u Dortmundu si uzeo prvu medalju. U Dortmundu, jeste. Onda sam mu... Ja i on smo zajedno. E, to je prvi put da je došlo 2012. da smo osvojili. Ti si bio peti, ali na kraju si bio dobio bronzu. To je jedini prvi slučaj da je kao da smo na jednom takmičenju uzeli dve medalje. Ja sam bio treći u Evropi, on je isto postao. I on se kvalifikuo za olimpijadu. I ko? On, da. On je išao na olimpijske igre. I onda je ta 2013. da kažem nekako, te godine nismo imali medalju. Bio je Fris
da li je peti bio u Evropi ili tako nešto, a i ti peti u svetu. U Budimpešti. I tu nismo imali medalju. I onda smo 2014. to na evropskom, mi smo uzeli opet medalju i onda smo... Onda sam ja bio svetski, 14. sam ja bio svetski prvak i nekako je to kako sam ja bio svetski prvak, nekako da kažemo, a onda je počelo baš u ovih zadnjih 10 godina da sipamo medalje sa tih velikih takmičenja, ali to je taj jedan rad od 2004. da kažemo do 2014. 10 prvih godina koji je bilo i usporih padova, trnovit put. I znaš da je prelomno bilo? Kako izgledao taj put? Pa evo, sad ću ti kažem, u jednoj situaciji da smo ja i Fris morevali za Proleter. Imali smo bojica medalje iz Zrenjanina. I najbolji smorevači bili ono, jedni od najboljih sportista u tom trenutku što smo imali. I idemo i na olimpijske igre i sve. I ne dobijemo gradsku stipendiju tu od opštine i sve, nego dobio neki futsal igrač. A neki naši ljudi su tamo i onda je to bilo borbe. Ja sam išao sa... To je ta sueta, znači ima i sueta je tu tada postao. I onda tu Trajković se borio mnogo, zaista, za sve nas i to je to bilo zajedno. Ja sam čak vraćao pehar za najbolji klub, kao klinac sam vratio pehar, nisam teo da ga primim u znak bojkota, da kažem. Bilo je to svega, ali zaista Trajković je to vuko sve konce, ljude oko njega. Pa svađao se čak i sa tobom i sa svima, znači ulazio... Zbog tebe. Zašto? Zbog koga drugog? Pa nisu bili još dvojica olimpijskih prvaci. Ovaj, zaista je muko konce. Tek posle toga je bio olimpijski šampion. I bilo je tu iz teških, jako teških trenutaka, ali i ga kažem to što kaže i Trajković uvek. Njegova medalja 2011. godine. Ništa manje vredna nego moja 2016. olimpijska. Znači, zato što u tom trenutku ta medalja nam je u tom trenutku značilo finansiranje. Da. I da Maksa nije svoj video bi imali finansiranje. Ali ne, mislim, ja pričam iskreno. I isto tako, da kad sam bio olimpijski pobjednik, mi smo ušli u prvu kategoriju posle toga. Sportova. Ali hoću da ti kažem, znači, I moja bronza 2008. i sve te bronze su nas nekako držale su nas sa ustima iznad vode, znaš, da se neko održavamo i stvarno onda naglo ulaganje u sport, da kažem, prepoznao je predsjednik države, da kažem i svi, i ministarstvo i sve, da treba da se ulaže u pojedinačne sportove mnogo više i tu je bio jedan projekat 2014. je to napravljeno, Davor Štefanek se zvao baš za rvanje, za olimpijske igre. I to je bilo šta treba. Jeftinija šta medalja god da treba Davoru, Davor je mogao da ima u tom trenutku. I zaista sam sve imao u tom trenutku šta god mi je trebalo i mogu sam na miru da se spremam za olimpijske igre. Pošto sam uzao već 2015. sam ja već na svetskom bio u Las Vegasu opet treći. I uzao sam olimpijsku normu i imao sam tih 9 mjeseci, da kažem 10, da se spremam. 11 u stvari mjeseci da se spremam za olimpijske igre, ali... To je ta podrška, ali sve to je sve bilo zahvaljujući Željku Trajkoviću što je, kažem, vuko te konce. Ali balansirao i sa trenerima i sa ljudima iz drugih klubova. Zašto ide Davoru, zašto ide Maksi, zašto ide ovome, zašto ide onome, zašto vučemo nekog iz Kragujevca? Zato što sve to treba da bi to bilo izbalansirano. Željko, imate poziv, Željko. Tako da, zahvaljujući njemu... Jeste na svetskom, pozvao sam ga. Zahvaljujući njemu, Rvan je tu gde je sada. A evo ga, on je sada pomoćnik ministra ovog ministra sporta. Zorana Gajića, tako da, eto, on je na tom mjestu, ja sam kao predsjednik Sportskog saveza Srbije i dobili smo novog predsjednika saveza koji razume sve ovo i zaista je zavolao Rvanje. Čovjek nije iz sveta Rvanja, ali iz sveta biznisa, ali mislim da je jako zavolao Rvanje. U 7 godine je bio predsjednik u mom klubu Spartaku i zaista, evo, ostalo je sve isto kao što je bilo i do sada, bez obzira što Trajković nije ovdje i naš zadatak je da se održimo sad na površini, da kažemo da plivamo. I u narednom periodu nekom da opet eksplodira savez i da pravimo velike rezultate. Koga imamo sad od tih mladih nada? Pa ima i dosta. Jadu će ići... Čekaj, ajde to ćemo poslije. Nisi mi dao odgovor na pitanje, pošto tebe najduže znam. Koja je razlika bila između tebe i njega na internacionalnom nivou? Šta je tebe kočilo da postaneš... Sem Šiški. Ja sam trenirao stvarno dosta. Ne, znam da si trenirao i sve. On, na primjer, mogu da izađe... I sutra da rve. Ja, na primjer, ja da izađem. To, naravno,
mesec dana. Ne, ne, sad ću ti reći. Ali i glava. Ja ću ti reći, i glava je u pitanju, ali znaš kako? Maks je došao svojim, od te rezultate, 90% radom. Da, talent nula. A ja sam imao veliki talent. Znači, za mene su rekli da Rvanj imam u koži, ispod kože. I uvijek su pričali, od malih nogu je to tako bilo i... I ja sam s mnogo manje možda rada mogao da naprim neke rezultate za koje bi on morao da radi tri puta više nego ja. I eto, to je možda eto ta, da kažemo, to šta je nas dvojicu, da kažemo, ovaj, činilo različitim. I totalno različite stile rvanja smo imali. Ja sam imao s njim borbe i kad je bio i mlađi, pobedi me prvu rundu 6-0. Ovani, fris. Pobedi me 6-0 prvu rundu za 20 sekundi, a ja onda odem do stolice, sagnem se, ne čujem treneru uopšte šta me priča. Udahnem tri puta, izađem napolje i pobedim ga posle. A razbije me za 20 sekundi prvu rundu. E to je to i to što on kaže. Ja sam imao tu glavu, da kažem, ja uvek to kažem, imao sam ono kereće u sebi da grizem i kad je teško i da padam u nesvest, ja ću da dam maksimum od sebe. I on je isto takav bio i zato su ga, i to je zašto su ga zvali Hijena, da še griza uvek i išao do kraja. I to nas je činilo, da kažemo, ovaj, vrhunskim u ovom sportu. Ali uvek, eto, neke finese ti fale i nikad neću zaboraviti kad je bio posljednji put 2016. Ne, to je 2016. bilo, da, u Rigi kad je bio, pobedio ovog Alijeva. Ja sam mu samo rekao, ja sam mu sedao u ćošku tada. Da. On je rekao sa tim Azerbejdžancem i isto ga nisu pobedio do tada. Nisam ga dobio do tada. Ja mu kažem, i Davor s njim, da, i ja mu kažem, pobedit ćeš ga samo naprijed prvi bod. Ja sam provalio njega kako on rve. I stvarno, Maksa je napravio prve bodove i pobedio ga i ušao u finale i bio drugi u Evropi. Tad smo uzeli tri medalje. Tad smo bili... To je, ne znam... Prvi, 2016. u Rigi da su uzeli tri srebra. I to tri srebra. Tri srebra. Meni ispalo... Viktor izgubio dve sekunde do kraja. Ja imao hvat. Ja sam jedno izgubio u finalu. Da pobedim i na kraju mi pukao hvat. A kako, ostalo mi je zapečaćeno zajednički prijatelj Igor Špadira. Igor. Da, kad ste vi krenuli intenzivnije da se družite, onda smo se mi vidjeli i on mi kaže, na šta je zanimljivo? Kaže, kod nas je ključ kad ti dođeš na taj mentalni stadion da staneš protiv nekog jakog borca i kaže, sad ću ja te prebijem. Znaš, kod svih je to ključ. Kaže, na šta je zanimljivo? Ako rvači to imaju, znaš. Rvači svi to imaju. Da ti staneš protiv nekog, nemaš nikakav respekt, ideš da ga prebiješ, znaš. Kod nas i u drugim sportovima uvijek ti, znaš, kad dođe neko ime, vam nije ti sve jedno, što je prirodno, znaš. Kaže, ali kod rvača on poznaje dobru materiju, kaže, rvači to imaju, znaš. Kako ste vi sazreli na taj nivo da dođeš bez respekta i ideš da prebiješ nekog? Oni ti slušam pijona da ga prebiješ. Pa to je... Znaš šta je to? E, to ti, ne samo to, nego ja, to je ono što... to se stiče kroz takmičenje po meni i... Kad ti osjetiš da su svi isti, od krvi i mesa, ništa to nije različito, svi smo mi isti i onda kad dođeš, pre kad je bilo, kad su bili klinci da se nadažemo, imali dođe ti Rus, rvem s Rusom, gotovo. To je u svim sportivom, ja bilo izgleda, Rusi su imali. Ja nisam imao problem nikad. Imam ja jednu digresiju samo na to, izvinjam se, imam jednu digresiju samo. Nije isto u rvanju da imaš taj, da nemaš respekt, kažeš sad ću te prebijem, jer to kad kažeš prebiješ, rveš, ne ti udaraš rveš pesnicom u glavu. A ti kad tebe neko udari pesnicom u MMA, u boksu ili kickboksu, ti izađeš ozbiljno povređen. A u rvanju... Pa dobiješ, dobiješ tepne kad budu udari glavu. Dobro, udari, ali nisu... vidi, da ti kažem, nije isto... Vidi, nije isto kad dobiješ batine u rvanju i kad dobiješ batine u kickboksu, znaš. I jednostavno možda i to motiv nama da budemo, kažemo, hrabriji... U borbi nego nemo kad se brate nisu imali svi mi to. Evo ja lično sam i morao Vuna koji ima 6 godina pobeđivao, nisam mogao da pobedim. Prvi put sam ga pobedio u Beogradu i posle toga 6 godina ga nisam pobedio ni jednom. I znaš šta sam uradio? Tražili smo pripremu u Rumuniju da idem pred svetsko 2011. i ja sam svaki trening njega uzeo za ruku, ajde radi. Pa je bilo zabranjeno. I stalno, pa su nam u Rusiju smo išli na pripreme. Mi smo to je to što smo imali uslove s pomoć Trajkovića, da možemo da sparingujemo s tim ljudima i da nemamo posle, znaš, da vidimo, da shvatimo kad treniraš s njima da ništa ne se rubimo. Šta je bio problem s 6 godina? Znaš kako, kako god da se sastanemo na takmičenju, on mene pobedi za dlaku, uvijek me za dlaku nešto pobedi. Znači, nijanser. Ali me uvijek pobedi, on ima 5-6 medalje isto. Svetskih, evropskih.
majstor je bio, ali brate, nekako uvek za dlaku. I ja odem na, na pripreme u Rumuniju i svaki trening s njim. I provalim ga kako šta radi, gde, kako brani, kako napada i došlo takmičenje. Ja to radio s njim 3 nedelje na treninzima svaki dan, provalio ga, ne možu više, ne mi prodaš tu foru. I onda sam ga pobedio 2 puta, posle toga na momak je završio karijeru, ali ozbiljan rvač bio. I imao sam njega, imao sam, koga se imao, ja imao Surku, a nisam pobedio nikada Rusa. Imao sam 2 borbe s njim, nisam uspio nijednom da ga pobedim. Bio sam već olimpijski pobednik i gubio sam finale evropskog i finale svetskog od njega posle olimpijade. To je već možda i nova ono, generacija. Jeste i nova generacija i sve, ali uvek imaš, znaš, tako nekoga ko ti ne odgovara, ko ti ne leži, a mi smo, eto, zahvaljujući tim uslovima koje Željko i Savez i država nam pružili, imali smo mogućnost da idemo u inostranstvo, da treniramo s njima, da se spremamo, da radimo, da ih osetimo i tu smo stvorili taj osjećaj da u stvari, znaš, kad ti s nekim treniraš, nije ti isto kad ga viš prvi put. Znaš da, ej, dolazi ti svetski prvak, nikad ga nisi vidio kako rve, jebote, on je svetski prvak, šta? E sad kad dođeš s njim, radiš treninge, ti njega osjetiš malo i vidiš da je to i tu smo nekako stvorili to samopouzdanje. Ali naravno imali smo od 2014. smo imali i psihologe i razgovarali smo s njima. I... A ko je došao na ideju mentalne pripreme? Pa to je... Pa tim ljudi koji nas je vodio. Tu je bio Dokmanac, tu je bio Stojan Dobro, tu je bio Sreta trener, bio je upravni odbor i naravno na čelu Željko Trajković, to je i on bio u tom upravnom odboru. I oni su svi došli na tu ideju da treba pite nama... Pite ko je doveo Dobrava u Srbiji. Iako u sretno vreme nije bilo psihologa ništa. I zaista, yeah. Zaista, meni je mnogo pomogao psiholog. Yes. Jer ja nisam imao problem kad izađem na Strunjaču. Ja sam imao neke druge probleme. Milica je krenula da radi 2008. sa tim psihologom. Da. Ja sam imao druge probleme i onda sam shvatio u stvari da te problemi nisu ni problemi, nego sam ih prebrodio jako lako i namestio glavo i... Jednostavno, znaš, kad sam otišao na olimpijske igre, imao sam osjećaj kao da sam došao na prvenstvo države. Uopšte nisam imao osjećaj da sam i na olimpijskim igrama u tom trenutku. A kad sam otišao na prethodne 2 olimpijade, ja sam sam već bio zadovoljan što sam tamo. Uopšte, znaš, pritisak je veliki bio u meni. Imao sam neki strah šta će se desiti, pa onda se desi to što se desilo da sam ispao. Pa onda govorim 4 godine za 4 minuta šta sam radio. Ali sve to sport i onda kažem ti, ti psiholozi i sve to sam, da kažem, na olimpijadu kad sam došao, bio sam isključen totalno, kao da sam išao svaki dan ono kući u Spartak na trening i izlazim, znam da sam tu, znam da vredim i da me ne interesuje ništa, da je moje to tamo na postolju, jedna od te 3 medalje moja sigurno, sad koje boje, to ćemo da vidimo tog 16. i... ispostavilo se da je... Kako je bilo što se tiče popularnosti? Ti si postao prvak sveta, popularnost, pretpostavljam, ništa. Olimpijski šampion... Pa nije, iskreno da ti kažem, znaš kako, ja kad sam postao svetski šampion, nije baš da je ništa nije bila popularnost. Lepo je bilo, mnogo, naravno, mnogo je to manje bilo nego posle olimpijade. Ti si postao nacionalni heroj sa tim olimpijskim zlatom, bukvalno. Pa jeste, zato što sam osvojio posle 11 dana, nije bilo 11 dana, nismo imali medalju. Prva je medalja za Srbiju. Tim olimpijskim je bila prva. Tako. A, nije, 11 dana tamo. 11 dana, okay. Nismo imali 30 nešto godina medalju u rvanju od sa olimpijade, ali 11 dana na olimpijskim igrama ispojen tada Novak. Ispali su svi favoriti koji su trebali da uzmu medalje i pojavio se ja i osvojio zlato i posle mene 7 medalja osvojimo za tih 6 dana. Znači nekako sam pokrenuo tim i taj osjećaj, i sad se naježim kad vam pričam, kad sam došao sa olimpijskom zlatom. Ko ti Sale Đorđević, ti nešto prišao, ko ti bešao? Gledaj, ja imam problem sa diskusijima i ukočio sam se 4 dana pred nastup, sam ostao ovako ukočen i ovako sam spomerao, ne mogu vratiti levo ni desno. I snimanje, magnet, vamo, tamo, injekcija, prepodne uveče, ono, Novalgeto, samo da to pusti, ništa drugo, terapijice neke. I sad je, evo ti, ja treba revem, rev, čoveče, sledeći dan dolazi mi Sale Đorđević, ja ga znam, ono, sa televizora, vrte, kad je bacao one trojke, trčao po dvorištu, skakali, gledali svi, ovaj, kad je on igrao i dol ti bio. I sad ja, ono, sad ležim tamo na masarskom stolu, nešto, doktor me nešto tamo, terapiju nekom je, kaže, i ulazi Sale i kaže, dolazi do meni i kaže, brate,
Ja ono, jedna iz sale, znaš, ja kažem, molim, kaže, izlači nas, brate, iz govana. Kaže mi, pa pokušat ću, kaže, nemoj da pokušaš, izlači nas. I evo te dođe ti tako neka veličina koja ti je bio ono idol kad si bio klinac. Bravo. I onda tek shvatiš, ja vam kažem ti, kad sam osvojio tu medalju, kad sam sve, moje naj, da kažem, oduševljenje, moje najveće, jer nisi svestan kada osvojiš medalju tu u olimpijsku zlatnu, uopšte šta si napravio, dolaziš u olimpijsko selo i evo da ceo srpski tim te čeka ono ispred i aplaudiraju te, svi te grle, ej, ja ovako kažem, ko je bio sa mnom, Viktor, ja kažem, e vidi, nas Hrvače vole, kaže. I ovaj, tako da, i zaista su svi rekli da sam pokretač u Riju bio ja, i to me onako, da kažem, jako drago i... I nekako posle toga, eto, jedino što mi najveće za mene onako upečatljivo ostavilo, kad me probudio dokmanac 2017. i rekao mi da sam proglašen za najboljeg grvača sveta, to mi je onako bilo, eto, te, to su dve stvari koje su me onako u karijeri, ali iskreno ti kažem, više mi je prijelo kad sam bio svetski prvak nego olimpijski pobednik. I više mi je u tom trenutku značila ta medalja nego kad sam postao olimpijski pobednik i teže biti svetski prvak u sportu nego u olimpijskom sportu nego olimpijski pobednik. Teško je kvalifikovati se na olimpijadu, ali mislim, moje mišljenje je da mnogo lakše možeš da osvojiš medalju, naravno. Ima kako, bre, je, pa manje ljudi, imaš limitiran broj ljudi koji su kvalifikovali. Imaš 16. Ja kad sam bio svetski prvak, bilo nas je 52 u kategoriji, ili 48, a kad sam bio treći 52. Pravo si, mi imamo svi olimpijske medalje, brate. Da, znamo. Mi smo se nakupili olimpijskih medalja, to je tako lako, brate. I ne, dođeš na olimpijske igre, ja pričam za moj sport lično, znači... Dešavalo se da se kroz staklene ono uši provukli ovaj na olimpijske igre, jedva su došli i postali su olimpijski pobednici. Kad si bio u tom posljednji put u olimpijskom selu? Pa 2016. Jesi bio tamo oženjen? Ne, tad ne možeš, pa onda možemo da pričamo. Šta je bilo u olimpijskom selu? Tu se... Šta sve ovo ja? Pita ga za atletičarke neke. Znači, bilo je ono, ono, dobro, aj nećemo. Znaš šta je problem bio, iskreno ti kažem? Nisi imao kondoga. Ne, ne, toga imaš ne izvolite u olimpijskom selu. Znaš šta je bio problem, iskreno? Ja sam rovo 16. augusta, 17. u 12 sati sam napustio olimpijsko selo. Jebiga, nisam imao. Znači, za Srbiju odmah. Znači, nisam ostao ni par dana. Tadašnja, moja bivša devojka, sadašnja žena, i mi je bila, tad mi je bila devojka i posle toga smo se uzeli, posle olimpijade, znači, tako da... Znači da pričamo? Ne, ma nema veze, bre. Čak sam ja dobio i dozvolu od moje supruge kad sam tadašnje devojke, radi šta hoćeš, kaže olimpijski pobednik si, da. Naravno. To je samo izgovoreno bilo. To je samo izgovoreno bilo, ali sam nisam imao vremena, svakako... Ti te pecalo da vidi da si pravilo. Ali uglavnom sam odmah smo kretali kući jer nismo imali ono... Ko je mislio da će Revač da bude olimpijski pobednik? Makso, reci mi, ti si malo rvo sa limpom, jesi? Jesam. Limp je u našem sportu ozbiljan smarač. I za mene su svi rvači smarači. A tu hrvati smarate. Brat ili me ubi ili me ostavi na miru. Nemoj se ljute što ja tako kažem. Kakav je limp rvač? Pa bio je dobar, kad je došao iz Amerike, bio je stvarno dobar. Da, to je baš smarač. Bio bogom i spreman i sve. Dosta smo rvali, da. Čak si i dobio Aleksu. Da, mene. Ersu dobio. Pa dobio ga je tamo, baš mene ne bilo sramota. Ne, razlika je. Bilo me sramota, Aleks. Ali ne, gledaj, razlika je velika. Grčko-rimski stil i slobodan stil. Ja ne znam grčko-rimski stil, znači mene je Maksa bukvalno učio. Učio me grčko-rimski stil, jer jednostavno... Nema toliko klinča u MMA-u koliko ima u grčko-rimskom, vi se tu ono poznate svaku poziciju. Mi tu već udaramo, bacamo kolena i to, i onda kad se uvatiš kad nema ništa od toga, ja sam ono ko riba na sud. I sećam se prvog treninga kada me na foru odradio, znam da sam posle tog treninga otišao kući i razmišljao, znači za dva minuta nisam mogao da dišem. I otišao sam kući i razmišljao, kako sam ovako umro. Ja provalim da me on samo vuče, sprovodi, gura i vuče, gura i umara mi ruke. Ja posle tri minuta, znači, samo mi gura i vuče i onda ja se sve nešto stiskam kao vatan balans, a on me umara kao mentola. Veći tezite, turvanju umara mnogo. Umara me kao mentola i ja po sledeći trening dođem i opustim se.
Vrati već 10-15 minuta može na gol. Ne pričamo o bacanjima, verovatno je mogu da me baci kad je poželeo, znaš. Ali, ali je velika razlika. I dosta sam naučio iz grčko-rimskom, posto sam to primenio u MMA. U našem sportu rvanje baš ima veliku ono značaj, posebno ovaj Dagestan, taj njihov stil tog smaranja, rvanja, baš mislim, bacanje imaju... dosta i sambo i judo. Da, oni imaju dosta tih, oni su slobodno stilaši jako dobri Dagestanci, oni imaju baš dosta tih rvača i tamo je tu... Ali najviše ovi koji, realno, koji ispodnu i slobodnog stila, koji ne mogu da uzme medalje, onda oni idu. Izgleda ih je mnogo, brate. Jeste, bili u Dagestanu? Bio sam ja u Mahačkali na prvenstvu Evrope pre jedno 5-6-7 godina. Kako izgleda tamo rvanje u Dagestanu? Pa 50 ih ima u klubu, u kategoriji ih ima po 40-50 u kategoriji. U klubu, ne u reprezentaciji. Znači ne možeš da uzmeš medalje. Pa tamo ti se sve okoliš na baseri koliko treniraš. I dođi kod nas, hvala vam. Oni su nacionalno dve kategorije. Tamo nemaš teškaša. Tamo ti je 66-75, to ti je to. Pa, sad za kao kilaž uvaš tamo, vidi, ti nema težeg od 75 kilo. 75% populacije sveta ti u tim kategorijama. 75% populacije. Zato je lakše uzeti medalju da budeš u najtežoj kategoriji. Pa čak i u ovoj najlakšoj. I duže traje. Ne, u tvojoj kategoriji je bilo po 50, ne, taman posto. Nego u tim ekstremnim kategorijama je mnogo lakše uzeti medalju. Jel pratite MMA? Onako, ja sam. Habiš. Ima dosta rvača koji su uspeli, znaš. Ovo je bio, brate, ono posao. Dan Henderson, Matt Lindland, ne znam ja, ima mnogo rvača koji su rendi kulturni. A šta mislite da je, ajde da kažemo, tajna njihovog uspeha? Čekaj, Cejudo, kako sam zavljeno? Cejudo je bio olimpijski šampion. Cejudo, što je, on je u 57 bio... 57 šampion. U 55 bio olimpijski šampion. Ne, u 55 olimpijski šampion u Pekingu. Da. U slobodnom stilu. 18 godina ima, koliko ima? 18 godina. Dakle, 18 godina je posle svetskih šampion. On je posle bio u 57 u flyweightu je bio i posle u 61 uzeo isto pojas. Jeste, jeste. Bio je Triple C su ga zvali, šampion olimpijade i u dve kategorije UFC. Dobra je baza, turnir je ozbiljna baza, ne samo za MMA, za sve sportove. Hoćeš basket da igraš, dobro se zagradiš za loptu, hoćeš u futbolu, čvršći si u duelu. Šta god hoćeš da treniraš, bukvalno rvanje, mnogo... Odnadite mi rvače sa futbolom onim, ko preživi pričeći. Čekaj, to te zaključamo sa mnom i nemoj... Jeste videli da sad, na primer, to se mnogo priča, pogotovo u Americi, sad, dagestanski kao... Wrestling basket. Wrestling košarka kao. Pa ja se svećam da se to od uvek igralo u Srbiji. Dagestanski, brade. To je naš rvački basket, se to zvalo od uvek. Znači... Ali sad, na primjer, u Americi, ja mislim... Posto kanim, sad je sve dagestansko. Ne, mislim da ima u Rusiji takmičenje sad. Sad su počeli praviti takmičenje. Jesu, napravili su turnir. Ima ono kao, vidim, skine kao dres i u tom momentu sme da uleti super. Čak smo, Patine čak bio poznan za to. Stvarno? Inače, da, pisali su meni na Instagramu. Što nisi išao? Ko će da ide, da će? Stavljaj mi u pojma, bre. Ono što igrim, od... Mi smo bolji 10 puta. Ne šalimo se, mi smo bolji 10 puta od toga. Pa i radimo. Michael Maxo. Čekaj, evo. Michael Maxo, poznate ga. Ja, ne znam, ja još koga uzem u ekipu, pa ne možda nas pobedi niko, bre. Slušaj, evo, ali slušaj, evo. Hođu i imaju košarkaške patike, spreme se za basket, da? Sve. I oni igraju basket, ozbiljno, da? Ja više volim futbol. Ja sam više za basket. Futbol, dve leve noge. A što se tiče ovog grčko-rimskog stila, nema ih u grčko-rimskom, toliko da su dominantni Dagestanci. Ne. Nisu dominantni kao u slobodnom stilu. Više slobodan stil. Pa bazirani su više na tome. Znači, ne znam. U tom predelu Makedonija je bila slobodna. Verovatno u tom predelu, da kažemo, Rusije više se baziraju na slobodan stil. Nisu kao nas. Da li je odgovor za slobodan stil? Šta treba da se uradi da bi Srbija imao... Pa rekao je. Treba nama dosta u MMA-u. Pa treba jedna... Pazi, treba da prođu godine i godine. Evo sad imamo Stevana Micića koji je izvanredan i svetski šampion je bio momak. Ali dečko, u Americi. Ali trener u Americi. I to je to što mi nećemo... Znaš kako, jako je to teško kod nas da sad... Jer ti moraš... Jer kad bi došao Stevan Micić...
u Srbiju da živi. Pa i Hetica Bolov kad bi ostao u Srbiji da živi. Kad bi oni počeli bazu neku da stvaraju u narednih 10, 15, 20 godina bi mi možda mogli da... Za 5 godina do 7 može se napraviti veliki pomak. 5 do 7 godina za Bolov. Da, ali neki ozbiljan rezultat mora da se... Mislim da mnogo više vremena. Znaš šta, to što vama treba za slobodni stil, za... za MMA to možemo da vam obezbedimo. Možemo. Imamo jednog trenera iz Irana koji ovde... Jeste, imamo. Ovo je sa devojčicama što trenujemo. Jeste, on radi kod mene u firmi i uveče drži u Zvezde treninge. Znam, bio sam, vodio sam Marija. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam trenirao u sali u Bugarskoj da sam završio školu. Mi smo na 200 radili grčko-rimski i radili 200 radili slobodan. Vrlo često smo se mešali ono. Tako da imamo dobre kontakte. Na neke kampove pozvati te trenere, kao što sam malo preko, našali se, stvarno je tako, to je dobro, sam išao u školu, tako da sam ga ja i doveo u Srbiju na trenerski seminar i tako i ostao kao trener reprezentacije, evo punih koliko godina, 10 godina, nije, možda malo, 10 godina. 2014. je došao. Tako da možemo da uvedemo nekog trenera, to nije neko što puno, samo je važno da se napravi dobar sistem, a to možemo sigurno da uradimo, imamo ozbiljne trenere koji mogu... Ja mislim da presečem ovo, čekaj, znači, ova Bugarka, Elica, evo i ona, ima olimpijsku medalju. Znači, ona je ovde već, ne znam, već duže vreme u Beogradu bila. A ja sam mislio da je Aleksa, u Bugarsku. Pa jeste Doligor, ali više je... Aleksa ide u Bugarsku, ali ona ostaje u Srbiji. Jelica je ovde bila, bila je trener gori u Kanjiži kad je Rvanje napredovalo, ono žensko Rvanje. Znači, on ima olimpijsku medalju. Samo da pobežem, taj Aleksa je s tom Jelica. Da, u braku, da. A, pa ne znam da ćeš da go peta. Da, Aleks je... Maksa moj kum. Bio sam kum u Bugarskoj. I ovaj... Tamo se reče, vidiš neka konekcija Bugarska-Srbija u Rovanju. Uvijek, pa da. To je to, da. Najbolji taktičari na svetu su Bugarski. Sad će ona da ispadne. Ti jebac. Sad će ona da ispadne. Treba je iskoristiti, znaš, odmah da se uzme da... Sad će da ispadne u realitiju. A čekaj, da rve, znam. Je ona u Beogradu sad? Pa bit će sad u Beogradu, da. Mislim, jesu u Beogradu, su zatvoreni. Ne, sad će onda, sad će da bude. Ali od pamti veka, ja kažem, imamo konekciju sa Bugarskom, kažem, od kad postoji Rvanje i Kecman, od onda... 150 godina. Čekajte jedno sad pitanje. Otkud to da na poziciju selektorsku dođe čovjek iz Bugarske? Nije selektor, on je trener. On je prvi trener. A smo imali mi u tom momentu nekog iz starih generacija koji je bio dobar trener? Pa imali su mi trenere, ali nekako je trebala neka sveža krv, da kažem. Bio je tu Sreta, Damjanović je bio, ali znaš kako? Pa bio Kasom pre njega, pa je bio Sreta, pa je bio Nenad. Trebao je neko, da kažemo, da se posveti to. I ne samo to. Nikad ne možeš biti pop u svom selu, brate, to je problem, ti ja kažem. Nekako je izgradio neki autoritet prema nama i neko strahopoštovanje smo imali prema Stojanu Dobrevu. Svi mi i to je rodilo. Ma ne, dobro što je on izgradio, nego pita kako nismo mi našeg nekog našeg. To ti kažem, zato je to. Niko nije da se žrtvuje, to je, mislim, to je to. Hteli su maks da se žrtvuje, ali to nije bilo rešenje u tom trenutku. Po meni to. Imali smo pre njega Paju i Sava. Pa bi i Bojan Mijatov u jednom trenutku. Hteli su, ali nije to... Nije to. Znaš, jako je teško bilo, na primjer, eto ja sam bio u tom trenutku, već imao 2-3 medalje, prisimo dve, on imao 1-2 medalje. Vrlo je bio autoritet. Jako je bilo autoritet, kako meni dođe Bojan Mijatov, koji je bio sa mnom cimer, nema jednu medalju. Jako dobar momak i jako ga volim i poštojem, ali jednostavno, ono, ja uzmem i kažem, ajmo Bojane da igramo, on bio trener, išao s nama, on bio sa mnom u sobi, ja kažem, ajmo igramo s oni, mi do 4 ujutru zaglavimo, igramo s oni. Znaš, praviš rezultat, tako, razumeš. I onda... Ako pobedi na Soniju? Uglavnom sam to bio i ja. Dok ne dođe Valjevac. Dok ne dođe Valjevac. Valjevac je bio dobar rvač. Ali na kraju se ta politika je pokazala kao odlična. Dovođenje stranaca. Počeši od trenera, sad su dovođenja pojačanja koje su uzimale medalju na evropskim svetskim olimpijskim igrama. Kako je došlo do te politike? Meni se lično to čini... fenomenalno. Kako je došao do toga? Koja uopšte priča sa ovim, ne mogu nikako zapamtiti. Zurabi da to nas šili. Pa gledaj, moje lično mišljenje... Čuo sam neku ludačku priču, ako može neko da ispriča, meni je baš zanimljivo kad sam čuo. Cijela njegova ta priča. Pa gledaj, Zurabi je jedan momak koji je izvanredan, jedan biser, da kažeš, Rvanje, isto. Odakle on? Iz Gruzije. Gruzijac. I on je... Momak bio izbačen iz gruzijske reprezentacije i sve, ma ne bi više nikad stao na struni, čuo da su se oni pitali jer se potukao sa predsjednikom saveza.
imao je neku aferu s njim i ništa nije bilo. Tu je umeđu vremenu je došao mi, kad Džaja bio već kod nas i on je rovo za nas i onda su tu neko se konektovali s Trajković i on, počeli su priču. Na kraju, eto, opet taj Željko Trajković je išao jedno 4 puta u Gruziju da priča, da moli, da samo primi. Samo jedno da te pitam, je znaš ko je doveo Miša ka Jaja? Ne znam, stvarno. Pa Pixi. Pjekula. Jeste. Pjekula zvao mene, ja ga putio. Ko je Bolovi? Isto Dragutin Dukić. I nikoga se nije zetio. Ja sam to rekao. Da završi, pa da se dođemo na Dragutina. I uglavnom, šta se treba da kažem? Pjekula zvao mene, pa ga je posledio, to znači, nekako je to došao on ovde. Posto moj kecma ne velja. Mamica. Prvo takmičenje ispao momak na evropskom prvenstvu u Rimu. I tu su se svi hvatali za glavu, ali on zaista... Ali on je već bio tad prvak Evrope. Pa bije 2 puta prvak Evrope, prije toga nema za Gruziju. Tu, znalo se da će da... Znalo se da je on ozbiljan rvač i sve, ali i onda je nekako, eto da kaže, eksplodiramo ovako, uzeš 2 titule svetskog prvaka, evropski prvak, trećim olimpijskim igrama. Ali moje mišljenje lično, svi ovi momci koji su došli, ovaj Iranac koji je posle došao, ali njega sam ja doveo. Upoznao sam, pričao sam srpski, ja sam mu rekao, to ti je uslov da ako hoćeš da dođeš u Srbiju, moraš da naučiš srpski. I on je čovjek za godinu i po dana naučio srpski. Pa ne znam, stvarno, ovaj, ali... Imao je neke devojčice. 100% kako ću drugačije da nauči. I šta se treba da ti kažem, uglavnom, naš cilj treba da bude te momke ne pustimo sada posle karijere da odu nazad za Gruziju. Čekaj, bit ću ja grub. Ne treba im dati, ako im daš sve ovo što im Srbija daje. Ja bi napravio tako ugovor, može sve, hoćeš pasu, ok, može, sredit ćemo sve. Ali nema da ideš posle tamo da učiš ove tuđe rovače, kao drugi svaka čast. Imamo ovo sada. Ali on se vratio u Gruziju. Pa da, to je kao opet, i ostali, svi se vraćaju. To je opet do vas, vi ste im dali super problem. Uslove da bi se oni takmičili ovdje. Ja da se pitan, ja bi tako, može sve, ali da ostaneš da bi... ovdje. Eto, taj, ne, taj slobodan stil. Imaš košutnjak sada, ima, to treba iskoristiti i tog Zuru i sve koji... A što se vratio taj Zuru nazad? Pa nije, on živi u Lisabonu. Ne, on je trenutno sad. Pa nije mu sigurno lepše tamo nego ovdje, si ludi. U Lisabonu je on, nije u... Pa gdje god da je, nije kod nas. To je problem s tim. Ovaj, ja znam da sam ja sa Alijem tako razgovarao da on mora da gleda u tom smeru da počinje da razmišlja o tome kako će da se preseli ovdje u Srbiju i jednostavno... Tako da uči naše, ja našu djecu. Ja njega zamišljam da bude jedan od trenera u mom klubu u Spartaku gde se ja ponikao da on jednog dana preozme to da uči tu decu, da jednostavno svoje to tu iransku školu rovanja prenese na naše klince, jer ipak imaš iranska, ruska, sve što radi. Ja sam s njim tako dogovorio u samom startu i da nauči srpski. To je bio prvi uslov i zaista momak je osvojio već 3 medalje za Srbiju. Jedno 5. mesto sa 4 velika takmičenja, bio je prvak sveta, treći u Evropi, jedno 5. u Evropi, tako da 3 medalje. Je bio prvi na ovom svjetskom prvenstvu u Beogradu. Tad je bio prvi, ali je prije toga bio 3. u Evropi već. Tako da 4 takmičenja je odradio za Srbiju, evo sada će rvati, prešao u 77 kila, tu je konkurencija sa Viktor Nemešom, mislim da je to dobro za Viktor Nemeša da ima nekoga da... Da se malo i trgne i probudi i da dođe do te olimpijske medalje. Ja bi opet prednost dao iskreno Viktoru, jer je dobar svetski šampion i ima 6-7 medalja osvojio momak, ali predali je mi naredne 4 godine, ima tu i Aleksu Ilića koji je dobar u toj kategoriji i sa tim dovođenjem tih stranaca smo poboljšali kvalitet. Ali zasvira i poza pojeza Deni, ne treba sad ni pretjerivati. Tako je, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno sada što ih ime ne treba i dovoditi više. Eto, taj slobodan stil, o tome možemo i da pričamo, da slobodan stil mi naše takmičenje nemamo, pa nemamo. Ali grčko-rimski stil imamo i tradiciju i sve. Ali eto, imamo jednu šupljinu, da kažem, sada u jednom periodu koji taman će nas sad posle održati. Posle vas nedostaje neko ko će nastaviti. 4-5 godina će nas održati sad i ti strancima koji su došli kod nas. Dovedeš strance sada u Srbiju i sad naši takmičari ne mogu da učestvuju na svetskim i evropskim prvenstvima koji nisu dorasli tom nivou, oni su stvarno stranci, su mnogo bolji. Ali ima tu 3-4 rvača koji bi se za ove 2-3 godine iskalili i za 3-4 godine bi možda dostigli taj nivo. Možda i ne bi, ali nemaju ni šansu da dođu. Ali rezultat to diktira sve, brate. Nema, danas je tržište tako da
Čekaj, Makso, spomenuo si Dragutina. Ko je Dragutin? Pa nisam Dragutin Dukić, to je RVČ Radničkog. Mladan ga zna, bio kod njega. On mi je i preporučio tog... Kako se meza Dragutin? Mišu Dukić. Dukić, je to Miša Kadžaja. On ga je doveo, uzeo dečko par medalja, ove stvarno svakomu čast. I Cabolovi je doveo. Da, posle par godina evo osvojio on dve medalje. Ali dečko stvarno nije bio neki rvač, ali je bio je radnik i bio stvarno, veliki borac. Da, veliki borac. Radnik i borac, nije uspeo zbog spleta okolnosti da osvoji medalju i to, ali ne može svako da uzme medalju, to. Jeste, da je to lako to je tako se uzme. Da. Ili da ili da. Da, ili da. Ili da. Ostane. Teško je. Ja, mislim, Dukić je stvarno momak na mesto i svaki put kad odemo i u Pariz i to, kad smo tamo negdje u Francuskoj, on je tu uvijek da pomogne svima nama. Čak i mi znamo iz MMA, jer je kažem, kao što je i doveo ta dva revača, on je tu uvijek za Srbiju da pomogne koliko god, tako da zaista momak, ja mu kažem uvijek, kad ga vidim i sve kapa dole, snašao se, hvala Bogu, sredio je svoj život malo tamo, oženio se, ima dete i tako da, momak... 100% na mestu i evo, družit ćemo se, nadam se, sada u Parizu na olimpijskim igrama. Svi takmičari Radničkog su takvi. Ali to ti je ono što... sem glavnog. Naravno, ne mogu baš svi da budu. Ali šta, naravno, nego to sam treba da ti kažem, mi imamo... Pola, kao što sam rekao da su mi familija ovdje kao rvači, tako ti je svuda u svetu, gde god da odemo... Ja sam, na primjer, i u Kazakstanu, eto, imao sam svog, momak mi je bio protivnik ozbiljan, ozbiljno su s par puta imali borbe i uglavnom se držimo. I za neke ozbiljne, za treće mjesto smo revali na svjetskom prvenstvu, ali svi se mi držimo i kad sam ja došao u Kazakstan, on je mene ugostio, to je bilo nevjerovatno i zaista, a da ti kažem, to sam zaboravio da kažem, znaš kad sam shvatio ko sam bio u rvačkom svetu uopšte, koliko su me ljudi cenili sveukupno u svetu, ne samo kod nas. Kad pa cenjeni smo u svetu nego u Srbiji. Kad sam završio karijeru, da. Kad sam ostavio patike, onda sam sa svih kontinenta nisam mogu da verujem koji ljudi su mi čestali i šta su mi rekli za mene, kakav sam bio i kako su gledali na mene. Mislio sam da me ljudi tako ne vide u svetu rvanja, ali zaista... Tek sam onda shvatio stvari koliko su ljudi cenili kakav sam rvač bio i kakav sam bio sportista. Tek sam onda to shvatio. A koje su vam najteže borbe koje ste imali ono gde trebaš da pobediš protivnika i gde trebaš da pobediš sebe? Je li bilo borbi kad je bilo teže da pobediš sebe u nekim momentima nego što trebaš da se biješ sa protivnikom i kontra, znaš. Ima neki borbi kad pobediš sebe, kad se digneš na novi nivo. Pa gledaj, ja sam, mislim, svi su mi imali... Kad preskučiš ono tri stepenika u borbi, bukvalno, i od tad samo... A isto ono... tako i kad prebiješ nekog dobrog protivnika. I tad isto evoluiraš na drugi nivo. Ima pa gledaj, kad prebiješ... nešto ti kažem, to ti je ono, to ti je moja situacija svetsko prvenstvo 2014. Ja sam imao 3 evropske medalje, nisam imao svetsku medalju uopšte. Moj cilj je bilo finale svetskog prvenstva. Tu sam prvo pobedio sebe kad sam sebe ubedio da ja zaista treba da sam tu i zaslužujem da budem tu. A eto, ona prepreka je bila četvrto ono kolo, polufinale sa tim Azerbejdžancem koga nikad nisam pobedio. I mjesec i po dana pre svetskog prvenstva sam izgubio meč od njega 2-1. Ali sam tad rekao svom treneru, na svjetskom prvenstvu ću ga pobediti. Tu sam ga već osjetio i osjetio sam da je to. I tu sam prešao tu granicu i kad sam osvojio to svjetsko zlato, ja sam izašao na balkon sa košarkašima 2014. i strelcima i pred ne znam koliko hiljada Beograđana sam ja rekao, vidimo se za dve godine, stavio sam sebi zadatak, vidimo se za dve godine na istom mjestu posle olimpijade. Tako da tu sam nekako, eto, to je meni bilo ono, najteže mi je bilo kad sam osvojio tu prvu svjetsku medalju, e onda sam nekako preskočio taj stepenik i shvatio sam da mi je tu mjesto i posle tog takmičenja, svako takmičenje sam osvojio medalju. Tako da meni je to bilo onako nešto gdje sam imao blokade. Bio sve ozbiljno, znači... Izašao sam na 6 takmičenja, od 2014. Posle toga 6 takmičenja, 6 medalja sam osvojio. Fizika, matematika... Sve bukvalno kako je slago borbe, brate, ti ne možeš da veruješ. 2014. godine si bio prvi put na balkonu.
Da. I da danas sediš na balkonu, Peter. Nije silazi iz balkona. Maxo, kako je kod tebi Maxo silazi? Daš kada je Maxo počeo da napreduje? A? Kada je pobedio na prvenstvu države prvi put. Tu je nekako posle toga je... Tad si uzeo medalju. A da. Evo, na primjer, to nije mogu da me pobedi nikako. Nikako nije bilo. Bilo je, hiljadu puta je bilo da je blizu, ali... I onda jednom je poludeo. Tako blizu, tako daleko. U Mađarskoj te godine izgubio od mene meč. I onda je poludeo. Jesam kako? Tebi izgubio, da. Kako, šta? Znam da sam izgubio od onog Azera. I bacim ga isti zahvat koji sam ga bacio 100 puta. I opet ga bacim to, taj čipe. Dobro, imao čipe i rebor. I on je poludeo i te godine me pobedio na državnom prvenstvu u Radničkom. Je bilo prvenstvo države i izgubimo njega u finalu. 2007. mislim. Jebate, to ima... Ne, 2009. 9. ili 10. čak. Koliko je sati 10. bilo? Koliko je samo sati da ti bilo? 2010. Ne znam sad, koji je upravo od vas, da se odmah rešimo. Imao mi dole salu. Ne, ne, sati ne ide. E, a jel izađeš sad nekada Strunjaču? Izađem naravno i ja često kad god sam u Subotici odem na trening i nekad se... Retko kada rvem, iskreno da ti kažem, igra fudbal. I onda ako uvatim neke klince, onda se izraven snima i tako. Volim i dan danas, ali nekako... A klub postoji, naravno. Naravno, kako ne. E, a zanima me ovako, da li ste za vreme svoje karijere, da li se on dolazi ili imamo borci? Ti si odličan sa Uverićem, je li tako? Jesam, ja i Uverić. Da, pa i Uverić i dan danas dolazi tamo s nama, igra i futbal, i malo smo i radili treninge. On onako debio da igra futbol. Pa, Koba, Pelet je trenirao kod nas, Tasmanijski Čavo je trenirao kod nas, u Radničku posleđu za našeg brata. Pa znam i Bakulu, i on je jedno vreme. I Bakula, bravo. No, on je sa Uverićem, eto njih dvojica, ali eto sa Uverićem sam onako, on je, više smo onako drugari i sve, i zaista dolazio je. E sad, često... pošto je sve veći trend svetski, da rvači prelaze na MMA, da on dođe neko od tih klinaca koje trenirate, koji je potencijal u rvanju i kaže da hoće MMA da se bavi, da li biste ga trenirali? Ne, naravno. Ja ću odgovoriti. Iskreno ja ne. Pa iskreno ti kažem, ne, ubedio bi ga da bude rvač, ipak da ostane u rvanju. Dobro, ali jednostavno ove, koji... Pa druži, jednostavno, gledaj, gledaj ja... Gledaj, nikad... Kod mene i politika mog kluba nije ta da ako se ti odlučiš, trenirao si rvan i odlučiš se, eto da ideš na MMA. A ne možeš na futbol, ne možeš na futbol. Nebitno, ne znaš i sad hoćeš da dođeš na trening i ja ti kažem ne možeš da treniraš sad kod nas. Kod nas svi mogu trenirati. To je najgluplje što može čovjek da uradi za nekoga. Nikad ga ne bi terao i pomogao bi uvek i uvek ću pomoći. Kad god, a sad naravno, prvo bi obavio razgovor s tim da pokušam da ga ubedim da ostane u rvanju, ali kad vidiš da nema... Ali više nema razloga za tim, zato što će biti MMA na olimpijadi za... Dobro, još ima vremena, a tu polako. Mislim, gledaj, nešto ja ti kažem, meni je logično da MMA bude i prepoznati sve od nekih drugih sporta, imamo tu sportove koje nemoj da ih spominješ, ti zastupaš sve sporta. Pa nebitno, ali ja zastupam sve sportove, baš iz tog razloga mogu da pričam i mislim da sam kompetentna osoba s kojom možeš da razgovaraš šta je više sporta, šta je manje sport. Mislim, sve to, svaki sport treba da cenimo, pogotovo ja moram neolimpijske sportove da podržavam jer sam predsjednik Sportskog saveza Srbije i uvek ću podržavati, još smo imali s vama razgovore i uvek sam bio za to da pomognem stvarno, ali uvek je neka kočica bila ovde i to mi nije jasno zašto, jer mislim da zaista ste i napredovali što se tiče saveza, koliko ste unapredili i savez i taj sistem takmičenja što ste napravili i sve, čak i organizacija koja je bila zadnji put, ono što sam gledao u Pioniru. Zaista sam bio oduševljen, nisam mogu da verujem. Pa i ovaj podcast isto je... Ali hoću da ti kažem koliko sam bio oduševljen što sam se pojavio posle moje olimpijske i zlatne medalje posle 6-7 godina sam se pojavio u hali gde je MMA i svi te znaju. Jedno 40-50 ljudi te zaustavi da se slika s tobom. Znači, bilo mi je drago zato što sam skontao da ljudi pa zaista prate i to i rvanje iz vaših sporta, baš ljudi zaista prate naše rvanče. Možda i da kažeš stub MMA, jer je najbolja, baza, najbolji znači sport za prelaze. To mi najteže da priznam, znaš. Da. A mislim, bez rvanja ne možeš.
I je nekako i rvače koji brzo nauče udaranje, već su... Pa već rvač nauči udaranje. Da, da. Nema, uje rvač uči udaranje, majke. Ali u posljednje vreme svi rvači rade udaranje više nego što rvu. Da. Jer su generalno počeli svi dobro da brane rvanje. Kao bi nikad ja da nije naučio rvanje. Pa dobro, njemu nije trebalo, vrat. Njemu nije trebalo. Njemu nije trebalo. Debeli opas. Udaro dobro. A ovaj, znaš šta me, imamo na primjer veliki broj takmičara, trenera iz rvanja prelaza, znači i trenera. Imamo i na primjer irskog trenera Babaka koji u MMA-u baš poznat na svjetskoj sceni, sad je trenutno sa našim Rakićem, on je trener rvanja Rakiću, dok na primjer dođe na svjetsko prvenstvo, on je tu uz iransku reprezentaciju. Posto sam Rakiću studnjač, a smo odlučili meč nešto, što je bilo? Ne, radi UFC 300, promenjene, pa znam, još bolje, još bolje. Ja sam pak Luke, poslali smo mu govorište za... Znate sigurno? Vidio sam. Ne Luke, već Rakić. A Babaka sam na svjetskom presu kod nas, kad je bio sam ga u gostu. Ima najbolje rvanje možda u... Znam, ja sam bio na njegovoj. Strašno mu je stand-up, rvanje mu je brutalno. Kome? On čovjek ne rve. On ne rve mečeve svoje. O kome piče? Rakiću. A ima brutalno rvanje. Mnogo radi sa Babakom. Radi sa tim Babakom. Da, koji je ono... Da se vrati on je, on je Iranac, u Švedskoj je živeo. Meni ne bojša priča, ni moj kum. On je studirao u Americi, takmičio se u... U Švedskoj je živeo. U Americi se takmičio, bio je All-American rvač. U taj college wrestling. E, možete mi kažete šta je taj college wrestling? Pa to je slobodan stil. To je kao Fox style neki, znaš. A nije, znaš kako imaš slobodan stil, imaš Fox style, nije isto college. Nije isto, ali sliče. Ne smiješ da budeš na stomaku. Ne smiješ da budeš na stomaku. Kao slobodan stil. Pa nije isto, ali ima tu dobra baza. Ali je dobra jako baza i zato su oni jako jaki u slobodnom stilu. Naprimjer, njihova je kornjača pozicija, ako si na stomaku gubiš meč. Da, na primjer, u rvanju smiješ ono da radiš partner. Da, oni moraju da su na koleđu. U koleđu ne smiješ. Zato kod njih je non stop skrenuo. Jeste radili nekad jiu-jitsu, partner? Ja nisam. Ne, nije vas nekad plaćao kako bi vas davali komačke. Misliš? Pa, verovatno. Pa zato što vi dajete leđe non stop. Sori, jeste davio mi ovo. Maksu, gledaj. Jeste davio mi ovo. Gledajte sad, Đuli, jel? Davio mi, davio mi. Ne, nikad nisam. A davio ti Račić? Je li Račić dolazio bio na rvanju? Ne, nisam ja radio s njim nikad. A nisam radio s njim. Rvača završiti ne možeš ni nešto drugo sem... Pa na davljenje. Pa da, zato što mi čekaj, ne radiš Davori, u tome. Čekaj, Davori, ti si imao neku tehniku bacanja koje... Davio i on. Da, i ja sam Davio. Koje Maksa imao. I ja sam Davio. Ko imao najviše Davio? Pa, on, ne. Imao si tim na... Čekaj, ja sam Davio i ljude. Pa ja jesam par puta, ja pogotovo kad sam bacio čipe, na primjer, onda sam znao čip, tako mislim, da stegnem. Luka, glava i ono, stojke. Seljačke, ono, udavite gore, kupa da bacio. Kako je to čudo, kupi nage, jel šta je? Pa, košiguruma nešto. Ja sam to dobro bacio, čak sam prvog sveta kad sam bio juniorski, bacio sam Turčina. I stegao sam ga da me grč uvatio u ruci, on je počeo da peni, možda nisam mogao da ga pustim, pa su me udarale sudije u ruku. Kako je točno? Juruk je baki. E, ima dobra priča za Kasuma. I jedva sam ga pustio, uvatio me grč, bre, čovjek lego, ne mogu da ga pustim, bre, uvatio me grč i zadavio ga. Malo je falilo da ga, ono... Čekaj bre, šta ti je rođio Kale, ove bre Kale, bože, Igor, je li ti pričao za Kubu nešto? Pa jeste mi spominje da ste bili tamo i da je bilo fenomeno. Sad detalja ne mogu da se setim, ali mi je bio pod utiskom. Znaš koji utisak mu bio jak? A i meni je iskreno ti kažem, Lopez. Jesi. Lopez ozbiljno. Četiri puta olimpijski šampion. Daj popi čoveče. Ja ću biti ostvaren. Ja ću ovozim, Okso. Bilo nam je dobro. A šta si teo za kasnuma da... Da, kad si rekao, neko je teo da radi parter sa njim. I on ga uhvatio... Kako? Vatreni ring. Ne bre, David. A ne, to je vatreni ring. Mislim da je gore na... Tu je bio Viktor Nemeš. Je li Viktor Nemeš bio tu s nama? Nije vatreni ring. Ne, bio je Pixi. Pixi je bio. Tako je. Bio je Pixi. To je dečko što je bio sam. 10 mečeva, 9 je dobio zaradom. A to je... Oni kao. Ja sam za to Nemeš je. Ne, Pixi je bio, da. Pixi. Gore na div. Ali da, to nije vatreni ring. Ovo je neko teo da radi parter sa njim. Ovo je da stegu i polomio mu grudi. I stegu i kad ga je pustio, njemu su svi kapilari popucali počiva, znaš. Znaš koliko je to čest. Pa ja sam olimpijsku medalju, meni je to bilo. Bacio sam taj čip, dizao sam rebor i onda sam počeo vežbom pred olimpijadu jedno 6 mjeseci, stalno ruka glava. Šta je rebor? Pa to je iz partera dizanja. A ono, gozdo. Kad je vidiš kroz gore. To je mnogo atraktivno, bacio sam. A teško je uraditi. Da.
ali moje nisko težište mi je... Male nogice, uđe, digne. Šta je meni, ja sam dignem ovako strunjač i pape. Najatraktivniji zahvat je na, recimo kad na UVV-u, kad je šao highlights, jedan od tih zahvata i njegov te baš podigne rebu, okrenete na rame i onda te od ozgo te bubne sa dva metra. Da, to je. Ali sam ovaj, ruka glava sam spremao za olimpijske igre i to sam baš spremio. I to me je dovelo i do finala i u finalu nisam koristio baš iz tog razloga što sam znao da čeka to momak. Pobedio sam Štablera, trostrukog svetskog prvaka sam bacio. Gruzica sam zadavio, Japanca sam izbacio tri puta, samo na jedan zahvat, taj ruka glava. I baš sa Uverićem smo par puta radili i kad ga uvatim, bilo je par puta da me lupa i bez obzira što je i teže, jer zaista kratke su mi poluge, da kažem, i jako dobro uhvatim. Ali, to totalno su vam drugačiji hvatevi nego naši za čokove, za davljenja, da. Ali, ali imate taj neki specifičan hvat kad uvatite to preko glave, ti si isto vato to... Ja sam znao da podesim, znači kad dođe ta ruka glava... da podesim svoju strane, ruku brat. Ovde, ovako da. Nekako, pa ili na vilicu. Pošto je zabranjeno direkt. I onda te ovaj, uzmem i skroz te stavim u krilo i skrivim ti vrat na drugu stranu. Ja mi moram uvek krenu. Da držimo jednu ruku, ne možeš dve ruke na glavu. Zvijenim, pravila da. Su takva. Tako je. Znači uvek mora da mu uhvatiš jednu ruku. Da. Znači kod nas da ima davljenje, ja bih zadavio sto njih, tako da, razumeš, ali ovako ne možeš, ti moraš da držiš i ruku. I ovako sam čak što više u polufinalu olimpijskih igara me Gruzijac lupo. Kad sam ga prebacio ruka glava. Čekaj, ti si na evropskom jednom u dvojicu spavao. Ali nisam ga pustio dok sudija nije svirao. Ma užas. Ali on je mnogo ti bilo žao, je li, Maksu? Bilo mi frka. A nije sve jedno, znaš, kad zaviš tako nekoga u našem sportu, mi nismo navikli na to, znaš. Od vas je to nije padanje u nesvest, to otkidanje glave, znaš. Da. Ali ovaj... U našem sportu. Pa evo, Božo Starčević je zadavio Vlasova na olimpijskim igrama u Rimu. I pobedio Vlasova, realno. Čekaj, a Vlasov je... Dva puta olimpijski šampion. Taj momak iz Hrvatske zadavio ga, bre, čoče. Udavio ga lepo, to širo. Pa ovako nesvest, to je kraj borbe i na kraju posle bude olimpijski šampion, ovako ovaj bude peti. Ovo treba da uđe u finale, momak. Brate, kad je svirala himna na olimpijskim igrama, kakav je osjećaj? To samo ti znaš. Gledaj, takav osjećaj, znaš, gledaj... A nisi prvi koji je ovdje koji zna to? Gila je Milica Mandić, prvo. Znaš kakav je to? Mislim, to ne može da se opiše taj osjećaj dan danas, ali samo ću ti reći da sam ja posle... Pa jedno dve nedelje skonto da u stvari kad sam izašao na postolje, na postolju imaju oni olimpijski krugovi. Ja to nisam vidio kad sam izlazio na postolje. Sam bio u šoku. Iskreno, da, ne svetaš u tom trenutku. Meni nije bilo dobro. Nisam mogao da dođem sebi. Dao sam izjavu za televiziju, ne znam šta pričam. Znači, nepovezano. Ja sam i na izjavi sam rekao, čak za RTS sam tada rekao, ljudi, ja kao da sam pijan, ja ne znam šta govorim. Znači, nisam bio sa svojim... Sad znaš kako je mene. Tako. Tako da, ja mislim, ono, to sam, tek sam počeo da shvatim šta sam napravio tek posle 4-5 godina. Tek sam onda shvatio u stvari koliko je to vredno i kako i treba čovjek da se nosi s time mnogo. Nije biti olimpijski šampion. E sad, ja sam olimpijski šampion i to je to. Moraš da se nosiš s time i moraš da budeš uzor novim klincima. I mnoge stvari sam morao u životu da promenim baš iz tog razloga kad sam shvatio te neke stvari. Jer zaista svi ti klinci danas, što njima je i Davor i Maksa i svi, mi smo njima onako, a ja postavljamo kao olimpijski šampion u toj grupi se izdvajam malo. Mada ja sebe ne volim da izdvajam, znači ja sebe ništa značajnijeg ne vidim od Makse. On bi se ovako bio da nije bio olimpijski šampion. I ali... Zato što je rvač. Da je futbaler, ne bi mogli ovdje da sedimo s njim. Ali zaista mislim da je cena mnogo veća olimpijske medalje te moje zlatne nego bilo koje druge što sam osvojio i treba... Zbog toga sam i promenio neke stvari, čak i ovo što vidite, zbog toga više ne konzumiram. Zato što... A ono je tri što si popio pre. Javno ne piješ. Dobro, reci mi, putuješ ovako mnogo što se tiče tvojeg posla, non stop si u kolima, jel nekad poslušaš ovaj naš podcast? Pa iskreno da ti kažem, nemam ja vremena to da slušam. Ne sad da sam... Znači, zaista, i ja svo svoje slobodno vreme kad provodim sa porodicom, kući, sa decom. I ne gledam zaista ni YouTube, ni ništa ne gledam uopšte, ne koristim ni Instagram više, eto ti godini po dana zadnjih, ni Instagram, nemam Facebook, nemam ništa,
od tih mreža, tako da slabo, iskreno, sad slago bi te da ti kažem da gledam, slago bi te, tako da ne pratim zaista te stvari. I zaista, od kad sam predsjednik Sportskog saveza, trudimo se i Savez sportski smo digli na jedan, ja bar mislim da su ljudi zadovoljni, da smo ga digli na jedan zaista dobar nivo, gde zaslužuje u stvari Sportski savez kao najveća sportska organizacija na Balkanu da bude. I trudit ću se dok god sam tu i dok god ljudi misle da treba da budem predsjednik i da pomažem u sportu, ne samo u svom sportu u rvanju, nego i šire. Ja ću se truditi maksimalno da pomažem, a svoje slobodno vreme ću da trošim, da odem malo u halu da treniram ili da budem sa ženom i sa decom. Tako da zaista ne koristim mreže, uopšte ne koristim ništa od toga i nisam gledao. Maksu, jel ti nekad pogledaš neki podcast naš? Pogledam, da. Maksa trguje informacijama, zna sve, znaš. Zna sve, Kecmane, ti, brate, rekao si da si Milivoje gledao. Se, ja nisam verovao kad sam vidio po 200-300 hiljada pregleda da imate oduševljenje. Htio sam se pripremalo za emisiju. Mislim sam da Davor neće doći, pa ću nešto ja da kažem, ali... Ali ne možeš da Davor, slažem se, brate. Nema veze, ali stvarno je šampio, šalim se malo. Morao sam da preozem reč, brate, da nisam to uradio, ne bi ništa rekli, ajmo. Ne, stvarno... Baš si me zavrzao. Ali moram jednu stvar da kažem za Davora, stvarno iskreno. To je jedan od rvača koji je najviše radio na sebi posle svoje rvačke karijere. I nisu slučajno Maksa i Davor ovde kod vas u studiju, jer stvarno su... Davor pogotovo, a sigurno i Maksa, stvarno su puno radili na sebi. I veliki napredak, ja ih znam bukvalno od prvih pionirskih dana njihovih rvenja, znam ih kakvi su bili i koliko su posle karijere se nadogradili. Znaš, a gledam, obožavam da gledam, jako zanimljivih stvari ima od mnogo ste blesavi, ludi, spontani, prijatni, onako pravi ste sportisti i nijedna šala s vama ne može bude maliciozna, zato je to zanimljivo. Ali taj broj pregleda i taj, vjerojatno zašto je to interesantno. Čak sam ušao, pošto baku znam ceo život svoj Bašića, ušao sam čak i u komentare da čujem, jer ga ja možda i mnogo bolje poznajem od tih ljudi koji su komentarisali. Toliko lepih komentara za jednog čoveka odavno nisam pročitao. Ili ja kao do Đokoviću čitam čoveka koji je za mene idol u svakom smislu te reči, i u sportskom i u ljudskom, pa imaju, brate, da sere nešto, nije zadovoljan, da li uradio ovo ili ono, znači on nije za nokat uradio što ovaj uradio i na dnevnom nivou, ovaj nije za cijel život tako uradio. Tako da mnogo je zanimljivo, mnogo je interesantno i vrlo rado sam se i odazvao. Mada sam mislio da ću nešto mnogo više da kažem. Ajde, imaš svojih 5 minuta priča, je. Imam dva pitanja za tebe. Prvo je, obzirom da si ti više u organizaciji, mi smo, eto, sticajem okolnosti imali kontakta sa svim borilačkim gradama. Ali za rvanje specifično, barem sam ja to tako doživeo, da rvački sport ima kapacitete da posle sportskih karijera nastave i da obavljaju neke rukovodeće funkcije, a ovo su dobri primjeri. A specifično je to što imaju, rvači imaju veće kapacitete od ostalih borilačkih grana. Kako je da... Pa ne, lupamo se u glavu. to nije slučajnost. Pa ne, ali šta se dešava? To ću ti kažem, upravo zato sam hteo da se nadovežem, jer publici želim da mi svi znamo ovde sve. Ali zato treba izgovoriti te reči neke. Prvo, nije ta hrabrost kad te neko udara u glavu ili treba se sagneš dole da uhvatiš za nogu, da te udari kolenom ili u slobodnom stilu da uradiš double leg. Razumeš li se? Prvo, izađemo manje povređeni iz toga. Drugo, mnogo je teže, karakter nam ojača puno. Ja u svom klubu lično sam rekao da više volim jednog kvalitetnog čoveka da izgradim u sportu i svojim primjerom dajem. Jer ja sam i magistrirao i doktorirao. Ja svojim primjerom dajem da je škola mnogo važna. Ja da može da se trenira dva puta dnevno i da se studira. Ja sam ja to svojim primjerom opet pokazao. I meni, ja sam rekao svojim rvačima, više volim jedno dete kvalitetno da izvedem na put nego 5 svetskih prvaka. Jeli, ti ako ćeš da budeš šampion, ti ćeš da budeš i ovako i onako. Znači, mnogo je važnije i način ljudi koji vode taj sport i kako edukuju svojim primjerom kako daju deci. Zato mislim da jedno vreme su vaterpolisti držali sve sfere, i sportski savez, i olimpijski komitet, i ministarstvo sporta. Pre toga su bili košarkaši. Na neki način je sad došao red na rvače.
ali u principu, borilački sportovi su se vjekovima unazad držali zajedno. Ja znam, moj tata je bio i član Olimpijskog komiteta i predsjednik Hrvatskog saveza Srbije i slušajući kao dete, odrastajući uz njega, uvek sam video da je bio dobar i sa džudistima i sa bokserima. I sa, znači, jednostavno smo smatrali se da smo drugačiji od ostalih. Jer za mene je to mnogo teže nego neki ekipni sport. Mnogo je teže biti individualni sport, borilački, nego neki kolektivni sport. Gde... Pa, znaš šta, ono, ti možeš da staneš uvek delić sekunde, zastaneš, malo se odmoriš, kolega preuzme tvoju funkciju, preklopite se ovde, a ovde u deliću sekunde staneš, ti si na vrh glave. Da li nukutiran, da li bačen, da li ovo ono. Znači, nema sekunde. I ovo što si ti rekao, uđem i za dva minuta crknem. Nema, najdinamičniji je sport, jako velika dinamika. Nema trenutka opuštanja. Kažeš, nema mnogo povreda, stane bre, evo te... Ne, povreda ima. Nisam rekao nema povreda pakao. Svaki profesionalni sport ima. Povreda ima i trauma ima i diskus hernija, ja imam na lubalno delo, on ima na vratnom. Ali suština je da neoštećen izađeš psihički. Psiha ti bude jaka, fizički kad si jak, samopouzdanje, sve to što nosi vrhunski sport, ti daje mogućnost da kasnije možeš da se u tim krugovima pokažeš i dokažeš. Vreme za repliku je isteglo. I ovo što sam rekao, da. Pa ne, ovo sam hteo nešto i gledaocima. Vidi, ovo sam hteo nešto i gledaocima da kažem. Da i oni nešto, razumeš, čuješ. To je dobro što možemo ovako da se šalimo između nas i da se nikoga ne naljuti. Jesem, najviše se uvijek ljuti Maksa. Generalno, ne možemo da se zajebamo, svi moraš uvijek da si ozbiljan. Pa to je zbog. Imam još par pitanja. Ajde, bro, ću kući. Ucaj, bre, čoče. Ne možemo da ne pričamo ovo. Fenomen Karenjin. Čekaj. Mišljenje svo trojice. Ti znaš da je on igrao u Partizanu Rubački basket? Jeste, ti znaš da je on u Partizanu. Kad si rekao Zvezdi pa da te razume. Ti znaš da je on u Rusiju preneo basket i da odatle Dagestanci igraju. Stvarno jeste. Jeste. Ima na YouTube-u da se baš vidi kad je Krenjin bio. Stvarno, nisam vidio to je. Pa da. Ima bio to moje mišljenje o čovjeku koji... Čekaj, Maksa, brate, on izbjegava da priča. Bojkotuje, brate. Krenjin je, to je kum, inače našem tu direktoru, Rajku Baltiću. Mi smo zato i išli za Rusiju, baš zbog Rajka. Smo išli tamo, imali smo dozvolu da treniramo. Ja sam išao sa juniorima i onda smo išli sa seniorima. Inače, Krenjin, ne znam, stvarno ono... Kažem, ruski eksperiment ga zovu, ali čovjek zverba, ne može. Što se tiče grčkog ne samo kao sportista. Kad ga pogledaš u oči, ti ne možeš da izdržiš taj pogled, tu snagu, tu moć u njegovom pogledu. Stav, njegov. Znači, kad ga pogledaš u oči, sada, stav. Mi smo bili šampioni Evrope. Tako je, Davor i ja. Žalo sa Partizanom. Davor i ja, on je bio u Partizanu. Prvak Evrope, samo sam Bogu za Partizan. Da servo za Partizan. Nije bila zvezda u tom trenutku. Nije postojala zvezda. A ti si trebao da je oformiš, da pokreneš sve to. I bili su baš kod njega u njegovom, da kažem, mestu. Gradu. Dakle, u gradu. Dakle, Novosibirsk. U klubu. I kod njega u klubu, protiv njegovog kluba su vrvali dva puta, čak smo ga pobedili. Njegov klub dva puta Partizan u tom trenutku. Rade Petković pobedio zadnju golu. Ali smo Davor i ja tukli Rvača koji su tad bili već evropski i svjetski medaljaši. Evropski i svjetski prvaci. Prvaci, tako je. I uglavnom, čovjek kao čovjek, on je zaista ljudinar. Znači, sama pojava njegova. Hoće da učini svima, prijatan je čovjek, neće nikada nikoga da uvredi. Eto, baš ja sam slušao komentar, on je komentarisao moj meč protiv tog Kujlakova. I zaista sam bio pozitivno iznenađen kako je komentarisao moj Rvanj i koliko uopšte znao meni u tom trenutku, ipak sam tad još nisam bio ni olimpijski ni svetski šampion i zaista koliko on prati taj sport, a sve u svemu čovjek koji je bio 9 puta svetski prvak, 11 puta evropski, 3 puta olimpijski, šta treba da pričamo o njemu više. I četvrti put drugi, 4 medalje. I jedno srebro, ima 2 poraza u životu čovjek. Mislim da se takav više neće roditi, ne u Rvanju, nego u bilo kom sportu. Ne, dobro Lopez, 4 olimpijska zlata. Pa dobro, Lopez je 4 kubanac, Lopez ima 4 olimpijska zlata, ali opet ti da pogledaš Lopeza i njega po meni... Superiorni je bio Krenjin.
Jeste, superiorni dosta. Ali bi i Lopez bio dosta bolje da nije Kuba takav kakav jeste. Yes. Pa dobro, ne to i jeste. To jeste sigurno. Svi ti na Kubi? Jesam, da. Bili smo, bili, bili, bili da smo tri puta. Vidim da preferaš te ovaj... Mnogo je dobro. Kuban, znači, Kub, trening, Kub. Igor ti je pričao. To, ovaj, tako da, trening uglavnom, jaki. Zaista za mene on. Meni samo nije bilo jasno kako čovjek nije... A što voli toliko Srbe? Vi ste u kontaktu sa njima? Pa on je kum sa Rajkom Baltićem. On je kum sa Rajkom Baltićem. Baltićem i vernike čak voli i zna srpski, čak i voli pravoslavlje. Zna tako srpski. Je. Da, razume sve, da. E, pa pesnička je... Zaista ozirno je, ne samo kao čovjek, on jeste veliko lako, ali kao čovjek veliki. 15 godina, 20 javni trening u Beogradu, u hali pionir. Javni trening bio sa Karinjom. Jeste, pre pionir. Sad je Ruska Duma. To znam da je bio. Pa Mića, znaš ko mi je to pričao? Mića. Čekaj Mića. Bo, meni je najveća grehota što su uradili to da je izgubio na četvrtoj olimpijadi kada je to izgubio. Voje Tabački mu sudio. naš sudija sudio meni. Voje kupio stan. Voje kupio stan. Tako da, ovaj, to mi je onako, u meni je trebalo Rvanja da dobije nekoga ko nikad nije bio poražen. Kad je već imalo tako nekoga kao što je on. Ali je to... To je ono vreme hladnog rata, to tad bilo. 2000-te u Sidneju je to bilo. Ma vidi, vidi, to je, vidi, on je ostao legenda i nije tu bacilo senku na njegovu veličinu. Nikad, ni malo. Ne. Među rvačima nikad, možda ovako je to nekim pričama, ali... Opet kad ti priča sa nekim, opet kad kažeš Rvanja kao Aleksandar Kareljin. Da, ne postoji. Bajke se pričaju. Svih sam čuo da je pokradeno u Sidneju. To je bilo oko pravila nešto, te godine su... Glupa su pravila bila, ma da, glupa pravila, nešto, s raskinom mu se hvat. Nije to bilo, to je njemu puko hvat, nego kad je on krenuo da diže rebor posle. I kad su prekinuli. E, to je bilo kad je digao do pola maltene čoveka i onda su prekinuli. To je bio sporo. Nisu prekinuli, nego je prekinuo. Dobro. Prekinuli su sudije, troje njih ima, nije jedan. Ali jedan pištelj koji ima ustima. Prekinuo je na pola bacanja maltene i tu bi on uzao zlatu na kraju. Ali eto, prekinuli su, izgubio 1-0. Taj bod je bio čist. Da, čiz vod je bio. Pukao mu je prvi hvat i sve to, ali su tad promijenili pravila i sve su radili projekcije. Ali je podneo, stvarno. Projekcija je bila, e, tu je opet pokazao veliku veličinu, kakav je čovjek izgubio, pozdravio se. Da, to je nevjerojatno. Doviđenja, prijatno. Mislim, ono... Nije dramio ništa, znaš. Ništa, čovjek nije... Pa da li se šampion pravi na treningu, a ne na meču, ne na takmičenju? Čovjek je 12 puta prvak Evrope, 9 puta prvak sveta. I domaćin je. Da ne kažem 14 puta prvak Evrope, 9 puta. 9 puta prvak Evrope. Znam da ti spravi. Ovo mi je grupu. Napravim ja grupu Rovački Save Srbije. I ubacim sve klubove, ubacim sve trenere unutra. I sad selektor daje neku informaciju. Pa vidi, niko ne zna to ono kad Davor se javlja. Nije, na primjer, 76 nego 75. Ajde, ja rekao, ajde, nema, slučajno zna čovjek. Posle 3 dana opet neka informacija. Davor kaže, nije to, nego... Kažem, ovo je enciklopedija, jebote. Ne, mene te stvari zanimaju, ja sam diplomirao na fakultetu baš istoriju srpskog i jugoslovenskog rvanja, to mi je bilo ono... Ja sam baš, on, kad sam pričao, bili smo zajedno na fakultetu, on i ja, i kad sam ja, imali smo neki predmet, smo predavali, imali ovaj ispit i ja to sve imam bukvalno u rukavu, mene to zanimalo. I kad god sam neku borbu, ja dođe moj brat rođeni koji me pobedio 2006. na državnom. Ovo da. Ovaj, kad sam izgubio rođeni kad brat. Kad ga nisi ubio tada. Tad sam ga skoro ubio. Ovaj, izgubio sam od njega. Malo ga nije ubio, brat. Ja, makali. Klinci bili čovječe. Dođemo s nekog turnira, da pita su, tata isto bio trener. Pa s kim si rvo, znaš? Ja kažem, sa onim. Ako rem s Rumunom, ja znam kako se Rumun zove. Ako se rvo s ovim, ja sve imena su, pamtim, sve znam. Kako sam izgubio, kako je tok meča više. Moj brat dođe s takmičenja, bude treći, četvrti dođe i kaže, kako je bilo? Ne znam, ni što je bacio. Pa bi treći. Koga si pobedio, pa ne znam. Koga si izgubio, pa ne znam kako se zove ona iz Renjina, otkud. Nema pojma, znači njega ne znam. A šta je s Brazerom, dok li on gura? On je međunarodni sudija, bio prve kategorije. Ovaj, sad treba da polaže za tu S kategoriju olimpijsku i da jednog dana... Da, Bog da ode na olimpijske igre kao sudija i tako da vidi sebe ovdje, a bio je korektan. Kao naš Kecman što odeš. Korektan. Tako, bio si 2012. On je bio i jedan rvač, ali jednostavno, eto, nije imao to fanatičko u glavi kao što sam ja imao. Tužno kad odemo. On je pre otišao s devojkom da sedne, a ja sam otišao na trening. Drugačije je kad je bilo 16. kad 4-5 dugara imaš u ekipi, kad je to dva trenera, kad je tim. Drugačije je atmosfera i energija i sve.
ovako odeš, brate, on sam, brate, sam ih, nemaš s kim se zagreje, nema kod da mu... Užas. Znaš, ono... Ja znam kako to, ja s 2004. kao činac, ja sam tada uzao... Ali recimo u Pekingu nas je bilo dosta... Bilo je dosta, Friz, Stefane, koji uzeli medalju, da. Blizu kategorije. Kao on izgubio, Friz izgubio Diranca u 55. onog, jel tako? Ne. Jeste, bro, Diranca izgubio. Sorijan. Od Sorijan izgubio? Izgubio, da. Čekaj, koga dobio? Pa Sorijan posle izgubio. Bio peti, da. Sorijan bio peti posle. A pet čovjek, pet puta. A ja sve, sam sudio, svetske, da, a 2012. Tom Irancu ja sudim. Čovjek pet puta prvak sveta. Nema olimpijsku medalju, izgubio to, pobedio Frisa, izgubio sljedeće kolo. I meni dolazi, brate, Uzbek, ja mislim, i kaže, prvo se sudu nekih stance prvo kolo i kao da mi daju lovu da izjebim Iranca, znaš. Da odsudim. Ja, brate, kažem, kako, brate? Ja ne znam ni koliko... E, ti si kup mi je stav. E, slušaj, slušaj, ja ne znam koliko para, slušaj. Slušaj, ovo, čekaj do kraja da čuješ. Da čuješ do kraja, brate. Ja razmišljam u sebi, malo je sigurno nije malo para. Ovi mi rekli pre toga da uđu pa po 50.000 da ubacu u sobu, ono, znaš. Ja, malo je... Rekao, za koje kolo je 50.000? Prvo kolo, rekao... Šalim se, naravno, brate, mene, znaš. Ja kažem, ja sam, da nisam bio vrhunski sportista, nisam bio takmičar, možda bi drugačije razmišljao. Ja kažem, čovjek pet puta prvog sveta, ja da ga izjebim, da ne bude olimpijski šampion. Zato je on tamo izgubio. I doš, nije, bio olimpijski šampion. Slušao, i brate, dolazi situacija, parter, znaš, i sad ono, ja zviznem, on ranije malo, ja sam mogu samo dam opomenu i bod. Ja kažem, ne mogu, brate. Aj nek se odrvu pošteno. I čovjek pobedi Uzbeka, i postane na kraju pobedi još četiri borbe, postane olimpijski šampion. Kako su na kraju davali, jesi saznao? Ne znam, zadnjeg, nisu mi dali da sudim finale uopšte. Ja bi to bilo... A brate, tu bi sad bilo gledaj, da si uzao tad, pa posle u finalu da si podigao... Pa, jeste pa, brate, diže se, znaš, ali vidi, evo... U to vreme... Ne, ali iskreno sad, možemo se šalimo, vidi ovo. Ne shvatate šta je to. Ja ne bi mogao spavam, da čovjek nije bio olimpijski, ja ne bi mogao spavam. Majke mi rođena. U tom stanu, u kojem. Ko prvo ili drugo? E, ja ne čekaj. Mogu, mnogo te poštaju, ne mogu da dobacujem. E, samo da suvijem se kamere pa će ti gašem. Čekaj, ja prvi put sam čuo te stvari, na primjer, da ima u sportovima, da, na primjer, Kubanci prodaju medalju i te stvari. A druže, zato si poštaju. Jesi kad su čuvali? Nisi, dakle. Ja se ne slažem s tim. Redko kad se to dešava. Redko. Neke tajne nek ostanu ovdje. Mamo, nekako se meni nije desilo da mi ponudi neko nešto. Mladene, da ne prođe cijela emisija, da nismo spomenuli... Da nisi ništa pričao. Čizaj, kao su Radnički. A ljudi... Neće, uvijek poću. Jednu emisiju ćemo samo posvetiti. Tvoj otac je vodio Rvanje tamo. Pa mi smo preko 100 godina. Moja porodica je preko 100 godina u Radničkom. Čale, 60 i nešto godina, ja sam 40 i nešto godina. 110 godina smo mi u Radničkom. Moja baba. Da. I da ti kažem šta je zanimljivo. Pazi, sve krucijalne stvari. Sad ješ, ja mislim, moram da pohvalim Čale. Bio vicešampion sveta, bio dva po drugi u Evropi. Nosio nacionalnog priznanja. Doveo Lalović u Ročki savez, doveli naša porodica, dovela Stojana Dobrava. Prvog stranca u Srbiju smo doveli mi, da ne kažem ja, ružno zvuči, za ovog Zaura Afendijeva. Tako da, bukvalno sve u Rvanju što nekako pionirski i što smo... Ali stvarno je tako, ne, mislim, sad ne znam da li se on šta šali ili ne, ali stvarno smo se trudili... Ne, ali trudili smo se da doprinesemo nešto. Eto, to je jedina čista bila kao čista ljubav i jer nikad nismo imali, ja nikad stipendiju nisam imao dok sam bio pstivac, nisam imao nikad opravo, nikad nisam imao ništa od toga. Ali evo sada pokušavam opet da pomognem da stvorimo tu neku novu generaciju, dajem sebe, možda čak ni taj novac koji ulažem u klub nije važan u odnosu na energiju koju dajem za Rvanje svakodnevno. Samo nešto vam kažem, pričamo ovdje već jedno 2,5 sata, je li tako? Otprilike dva. Nema još dva. Ali, brate, na početku smo rekli odakle je krenulo Rvanje. I evo, dolazimo blizu kraja, opet smo došli od toga da je Rvanje krenulo. Ali, ovo je stvarno. Pa dobro, to je vidi, stvarno. Mislim da treba ovako zatvorimo emisiju. Mislim da je to u redu. To je ta veza, ali stvarno, što jest 100 godina postoje Rvački. Pa ne, bre, gledaj, pa i moj trener Sreta Damjanović je potekao iz Radničkog, zaista ima tradiciju Radnički. I sada će dobiti novu salu. Ako Bog da. Da spomenemo i Čitakovića. Da, Čikačira, pola grada je treniralo kod Čire, kod nas, a pola grada je pričalo. Druga polovina je pričala da trenira kod nas.
Tako da opet, ali kad sam preuzeo 2002. 2003. kad sam preuzeo klub, prvo sam morao da isteram jedno 10-20 kriminalaca iz sale da bi došao na nulu. Pa tek onda da krenem da pravim ove generacije. Pikula taj je bio jedna od prve generacije moje koju sam izveo, kako se zove, takmičarsko da je bilo. Bio je Rapstivac, isto bio dobar takmičar. Ali, to je Pixi. Da, to je Pixi. Znači, Čitaković je bio legendarni trener. On je bio trener kondicioni, trener rvača i trener pola grada. Znači, stvarno je... Pa ne, ali vidi, on je... Šta je radio? On je dovodio... Ja znam za njega i za pustih priča. Ne, vidi, on je dovodio te kriminalce koje je ubio na treningu da ljudi budu posle normalni. Znači, ti kad ga istrošiš na treningu, on bude mnogo mirniji tokom dana... Ne pravi gluposti, znaš, tako da imao je svoju ulogu u društvu. Mislim, bio je legenda Doma omladine, držao vrata Doma omladine. Posle toga dolazio i Kinez, Ciki, ta posebna generacija šampionske ekipe 73. godine. Su bili ekipni prvaci stare Jugoslavije 73. godine, znaš. Tako da, bilo je, vidi, sad kad bi krenuli pominjemo, stvarno je taj stari Beograd i taj duh Beograda u Radničkom je stvarno dugo živeo i pokušavam da nastavim to, ali teško je, nove generacije su skroz drugačije. Ne može to, oni ne shvataju tu ljubav. Ćeš dobiti novu salu, bre, sve će ti biti nalickano, neće više da smrdi, neće biti peškirao 10 godina iza radijacije. Čekaj za Kaleta, sad čekaj da ima ispričan za kasom. E, ulazi kasom, posle 10 godina dolazi sam, ali kunem ti se posle 10 godina. Uzima majicu neku, s koja visi osušena, ono, skorena, znaš, udara u zid, uzima šorts koji na radijator stoji, koji rebra stoje, ono, skide, posle 10 godina. Uzima jednu čarapu, iza radijatora, ono, širi, 10 godina nije bio u sali. Oblači, kaže, pu, mamu, mu jebem, neko mi je ukrao drugu čarapu. Joj, ja sam je legenda. Ja ga obožavam, čiz. Čirković, profesor Čirković, koji je trenirao Mate Park. Jesi gledao epizodu ovdje sa Čizim? Da. Gledao sam, ne, deo sam gledao. Zato što sam skoro provalio da to mogu da gledam. Znaš, vidio sam izbacujete one samo kratke, one, znaš, i on to sam gledao i onda sad ću duđe, mislim, ima po 2 sata, treba, mislim, ko će nas da gleda 3 sata sad, majke? Meni je kasno bio prvi trener kad smo svoji. Mi smo neinteresanti, to tamo. A Čiz bio trener Mate Parlova, Bečanovića, Kasuma, trenirao mene i moje, znači, stvarno vrhunske neke one... Prekini. Jebote, šta je rekao čovjek, Mate Parlo, ovo je ono i ja. Ali imao sam sreću. Ne, ali imao sam sreću. Sve vrhunski kažu. Ali stvarno sam imao sreću. Vidi, imao sam stvarno sreću, pa samo sam ja bio gore, da? Samo ja. I stvarno sam imao sreću. I mene ti istrenirao. Pa dobro, sporadično. Kad sam bio kod Kasuma. Da, ali ja sam bukvalno svaki dan, ja sam... Gore na dipu, brede. Tako sam i mogu da studiram i da treniram, znaš, to mi je bila veliko olakšavajuća okolo, znaš. Ima sam futbol s njima, druže. Dobre, misliš... Ali si gubio stalno, to mi je čist pričao, ja nisam tad dolo, ono, kaže, si gubio stalno. Uvijek igrao s njim, ja. Znaš, kako deli, samo ti kaže kako deli čist. Ti dođi tamo, ti mali mršu pičku. A znaš da igrao ja s njim futbol i gledaj na košutniku kad su bili na pripravo, sad već stariji su bili igrao, ono, renoviran je košutnik, igramo napolje futbol i kažu, ajde dođi ga. Jao, šta vam je uradio Štefanek, jao, kako vas se radi, jao, šta vam jebem se, znači ono, i zajebem jednu loptu, jebem ti mater Štefanek, pička ti materina kretenovo. To je kralj. Ne možete naljuti što njega nikad, brate. Braćo, hvala vam što ste došli, što ste ovu našu 80. neku epizodu uveličali. Stvarno, Šta kažeš ti? Predsjedniče Roma, molim te. Nadam se da će nas neko gledati. Hoće sigurno, brate, jebi ga. Imamo jednog olimpijca, jednog evropljanina i jednog čoveka koji postoji 100 godina. Nemoj zajebaš. Imamo 3 bitna lika za nas. Hvala još jednom. Hvala vam puno. Ispravili smo jednu malu nepravdu. Ljudi su zamerali što najmanje imamo rvača. Sad nije niko ni bio. Kad se vidimo za 2 nedelje opet Kale bio. Samo da, Rođo, prilike... mi smo Štefaneka zvali pre godinu dana. Yes, yes. I znaš šta mi je rekao? Znaš šta mi je rekao ovim rečima? To kad napunite 100.000 pratilaca može. Pa tu smo, a? Na maksu ćemo uzeti sad 100.000 komentara. Znaš što nije teo da priča? Znaš što nije teo da priča? Što ne pričaš ti? Ne pričam. Ne pričam. Ne pričam. Ne pričam. Ne
nema. Evo sad ćemo da pre, ajde da, okej. Jeste, jeste, ali smo mogli da ugasimo kamere. Ubili me. Daj, aj sad popi ragi, posle možeš da se otvoriš. Ajde, dosta, dosta. Nemoj svađu kući da ostavljaš ljudima. Kare, gas. Nek se svađaju.